Dobro večer svima i dobrodošli na naša mreža Karavan u Kragujevcu. Veliko mi je zadovoljstvo da smo se okupili večeras ovde i da ste došli uprkos tome što je Dan Republike i Black Friday. Kad smo pravili planove, cilj nam je bio da probamo da uklopimo da događaj bude u novembru. Isplanirali smo sve za prethodni petak i onda su nam rekli, a drugi dan Aranđelovo. Kao dobro, ajde pomerimo za 7 dana, what could possibly go wrong? I onda se desi da je 7 dana kasnije Crni petak i sve ostalo, ali svakako, došli ste u velikom broju, vrlo sam zahvalan za tome. Pre svega, a to moram da kažem, sam zahvalan mojim dragim prijateljima koji su ovde u publici, zbog kojih ja već više od 15 godina mnogo volim da dođem u ovaj grad i uvek se osjećam dobro kad sam ovde. Mislim, ima raznih prijatelja iz raznih životnih faza, neki dođu kao neka vrsta terapije sa kojima se smejem, igram i bude mi beskrajno zabavno i bude mi lepo i to me napuni jedno 2 meseca da mogu da funkcionišem, jer biti preduzetnik znači imati dijagnozu i stalno tražiti neki punjač. A sa druge strane imamo i ovaj sportski deo, sportske aktivnosti, mada više nismo ni u godinama ni u formi za nešto tako, ali dok smo bili, bilo je epski. U svakom slučaju, ovo je otprilike zamišljeno tako da ja vama neko vreme nešto pričam, a onda lepo sednemo ovde u onom sastavu koji smo najavili, s tim da, nažalost, kolege iz A1 nisu uspele da stignu jer su imale problema sa kolima, pa će ipak biti u Ikeji umesto ovde, ali uprkos najboljim namerama nisu mogli da dođu. Mi ćemo učiniti sve da nadoknadimo njihov izostanak. Šta je ideja ovih događaja? Zašto se uopšte prave? Odnosno, možemo krenemo od toga zašto se ja uopšte bavim portalom Naša mreža i zašto sam se prethodnih 15 godina bavio nekom vrstom savjetovanja, podrške, edukacije, malih biznisa. A prvo zato što i ja imam nekoliko malih biznisa i ja jesam IT-evac u osnovi, ali nije to jedino čime se bavim. Ja se u životu bavio raznim stvarima koje su mi bile zanimljive, tako da sad imam 5 firmi, ne preporučujem nikom, ali kažem, to je ono, kao na onom Alcoholics Anonymous, kad svako kaže kakva je situacija, to je moja situacija. Ja sam u tom procesu naučio mnogo više nego što bih mogao da naučim u bilo čemu drugom što sam radio sa tim biznisima, jer je suština bila da, kao neko ko se bavi marketingom jako dugo, sam imao prilike da pomažem biznisima, da ih savjetujem, a meni nije bilo jasno zašto to radi. Meni nije bilo jasno na koji tačno način to tim ljudima pomaže i zašto daje rezultate i na koji način utiče na biznis. Jer to što je mnogo ljudi videlo neku reklamu, to u principu za biznis ne znači skoro ništa. Ima biznisa za koje možda znači, ali u većini slučajeva, ako ne postoji poslovni rezultat koji proizilazi iz te priče, to što su ljudi videli nešto ne znači pretjerano. Svaki put na svakom od karavana sam imao neku prezentaciju sa nekim temama i ovo je nešto što mi se učinilo kao možda dovoljno interesantno za ljude u različitim fazama svog preduzetničkog puta. Neki su jako mali na samom početku, samo su registrovani kao preduzetnici da bi mogli da naplate svoje usluge, ali nemaju firmu u pravom smislu te reči, nego su oni sve, a neki su veći, neki rade u većim sistemima. Ovih 10 stvari, 10 grešaka će se svako pronaći makar u nekoj. I ja se nadam zapitati. Takođe, ja mnogo volim da pravim prezentacije, onda volim da pravim ove ovako. Bile bi sive patike i danas, nego bila kiša, pa mi bilo žao da prljam sive patike. Ali to, na svakoj strani će biti neka, čini mi se, simbolična slika te situacije. U svakom slučaju, ajde krenemo redom. Ajde krenemo od prve stvari koja se najčešće dešava velikoj većini ljudi, koja se javi u nekom trenutku kada stvari ne idu. Naprave nešto, registruju se, krenu i posle 3 meseca shvate da se ništa nije desilo. Većina ljudi koja ima neku ideju, vrlo retko sumnja u sebe
i u tu ideju. Nego misli da ako je njima to interesantno, sigurno će biti i drugima. Vrlo često kada testiraju svoju ideju, testiraju je sa pogrešnom publikom, što je jedan divan čovjek koji se zove Robert Fitzpatrick, napisao je knjigu Mom Test ili Mamin test kod nas. I ona dosta priča o tome koliko zapravo često mi pogrešne ljude pitamo pogrešne stvari i na osnovu njih donosimo zaključke koji su samim tim, oni mogu da budu tačni, ali to je baš onako velika slučajnost, to je kao kad 3 puta skrenete pogrešno i na kraju stignete gde treba slučaj. I zašto Mom test? Zato što ako pitate, ako ste odrasli u porodici punoj ljubavi i sve ostalo, ako pitate vašu mamu da li je vaša biznis ideja dobra, ona će vam sigurno reći da jeste. To ne znači ništa. Ona će vam isto tako reći da vas voli, da ste vi najlepše, najpametnije dete. Ja često volim da kažem, ja sam bio, ne znam, najbolji matematičar u školi. I onda kad sam otišao prvi put na gradsko takmičenje iz matematike na nivou Beograda, shvatio sam da sam idiot. U okvirima moje škole, u kontekstu škole, ja sam bio daleko najbolji. U kontekstu Beograda nisam bio u prvih 40. Ok, ispostavići se da nije bila ni adekvatna priprema i sve ostalo, verovatno sam bio u 15. A javno sam bio ubedljivo najbolji. Da je to fudbalska ekipa, ja bih sedeo negde pri kraju klupe, o košarkaškoj ne bi bio ni na klupi, ali voljni moment da bih verovatno doterao negde blizu da mašem peškirima. Realnost tržišta je nešto što bi svako trebao da shvati, razume, istraži pre nego što uđe u neku priču, tako što će pokušati da sa adekvatnim publikama testira svoje hipoteze. Ali ne na način koji mi vrlo često radimo, a to je hajde da ih pitam nešto za što ću dobiti sigurno odgovor koji me neće povrediti, jer niko ne voli da bude povređen, nego hajde ja njih da pitam da dobijem odgovor koji mi treba. Jer, da li vam se sviđa ovaj proizvod, ne znači previše. Da li biste kupili ovaj proizvod, već znači nešto. Da li biste kupili ovaj proizvod po ovoj konkretnoj ceni, to je možda tek prvo pitanje koje ima smisla. Izvolite. Samo jedno pitanje na to da se nadožem. Da li smatraš da u današnjem svetu bolje da se tako istraživanje urađeno na blind, tipa, znaš, kad su Pepsi i Coca-Cola uporezivali, kad je Pepsi radio to, na blind je radio. Zato što ljudi kad vide da je Coca-Cola smatraju podsvesno da je bolje, a ovako smatraju da je Pepsi bolje. Danas u današnjem kontekstu, da li je bolje se to ispita uz pomoć neke ankete na internetu, da ljudi nemaju preteranu obavezu ili da pitaš face to face ličnog čoveka? Vidi, svakako face to face će ljudi neće ti dati punu istinu, jer niko ne želi da ti kaže ono što misliš. Sad, zavisi šta ih pitaš i kako ih pitaš i zavisi u kojoj si industriji. Ako želiš da vidiš šta se ljudima objektivno više sviđa, onda je okej da im staviš 5 pića i da ne znaju ko je koji i da probaju da ti kažu ko im se najviše sviđa. Ali u realnosti trgovine, ta nalepnica koja je na tom piću je 70% odluke. Tako da, možda napraviš najbolju Coca-Colu na svetu, mislim kolu najbolju na svetu, vrlo verovatno je niko neće kupiti. Ima slučajeva gde se to menja, gde je to drugačije, ali to ti je ona varijanta kao, ovo je, ne znam, novo piće koje ima najbrži rast na tržištu i to da, super, da, dobro, i on gledaš tako i kao, trenutno zauzima 1,3% tržišta. 1,3% nemačkog tržišta je i dalje super, ali kao ti, ne da nisi u istom sportu nisi sa njima, tako da s te strane jeste problem. Ono recimo što bih ja preporučio svakome ko testira nešto što bi moglo da se testira digitalno, jer kao kolač ne možeš testiraš digitalno, mora ga probati, ali nešto tog tipa za šta ljudi znaju otprilike šta ih očekuje, testiraj na nivou toga da simuliraš celu akciju. Znači da on mora da dođe do posljednjeg koraka kupovine gde će dobiti informaciju da ne može da završi kupovinu. Jer to što je posetilo toliko, pa je kliknulo nešto, sve to je okej. Ali ako nije došlo do onog posljednjeg koraka konverzije, nema to neku posebnu vrednost. Znači, i to, znaš, ja kažem jebi ga, do trenutka dok on nije izvadio svoj novac, sve drugo je vanity metrika koja je lepa, možeš nekada napišeš dobar case od toga i sve je super, ali mislim, realno ti ne znači ništa. Hvala vam. Na čemu bilo zadovoljstvo? Druga stvar koja se često dešava jeste izostanak poslovnog plana. Što bi ljudi sa jednog fakulteta u Beogradu, čija skraćenica je FON, rekli plan je ništa, planiranje je sve, ali oni
nemaju ni plan, niti znaju da planiraju, ali nema veze, oni su dragi. To jeste nešto što je izuzetno važno. Sad, naravno, kada počinjete nešto, pa čak i kada počinjete nešto novo, a imate pređašnje iskustvo, vrlo je teško da vi napravite plan koji će se zaista odvijati onako kako ste zamislili. Ali i dalje morate da imate plan i dalje morate da pratite ostvarenje, pa ćete korigovati plan u skladu sa tim šta je realno da se desi. U idealnim okolnostima ići će bolje nego što ste zamislili. U realnim će verovatno ići slabije, ali i dalje morate da pratite te stvari. Jer u suprotnom dođete u situaciju koja je, recimo, jedan moj dragi prijatelj ima veoma uspešan biznis koji postoji 10 godina, ali to je poraslo puta 50 u odnosu na prvu godinu, a on ni u jednom trenutku nije ispratio sve parametre tog biznisa na pravi način. On ne prati naplatu, i on zapravo ne zna koliko ljudi mu nije platilo. Jer niko se ne bavi time, mala je firma i sve ostalo i onda je u frci, ne znam, sa doprinosima u nekom trenutku. Nisi ti u frci sa doprinosima, nego ti 20% para nikad nisi ni video, zato što nisi pitao ljude, ne vodiš evidenciju, a ljudi kad vide da ne moraju da plaćaju. Kako da vam kažem, niko neće plaćati ako vidi da ne mora. I u tom nekom smislu, naravno, vremenom sa više iskustva, planiranje ide bolje, ide lakše, ali za veliku većinu biznisa, makar taj neki osnovni Excel gde ćete pratiti neke osnovne parametre poslovanja, mora da postoji, mora da se revnosno vodi od prvog dana, moraju da se prave neke vrste planova i projekcija i neke ciljevi da se postavljaju da bi znali šta treba da radite i da biste imali, da kažemo, neku vrstu predvidljivosti u tome što radite. Jedna od stvari koja za neki biznis je takođe vrlo karakteristična, nije za sve, ali realno jeste za većinu, je da kad posluješ 3. godinu za redom, ti već znaš koja je sezonalnost tvojeg posla. I znaš da će leti biti manje ili više, u zavisnosti šta radiš. Prodaješ sladoled, bit će više sigurno. Ali u ovo neko vreme nećeš se obogatiti od sladoleda. Pa ili moraš da planiraš da će biti manje posla, ili moraš da praviš alternativni proizvod koji u tom trenutku pokriva taj gap koji imaš sa poslom. Izbjegavanje delegiranja zadataka. Ne biste verovali koliko pametnih, obrazovanih ljudi nije u stanju da prepusti bilo kome bilo kakav task, nebitno koliko je banalan i glup. Ljudi koji su krenuli od nula i krenuli od jednog zaposlenog, odnosno najčešće sebe, imaju zdravu logiku sa jedne strane kada kažu, ali on to sigurno neće, ili ona neće sigurno to uraditi onako dobro kao ja. Tako je. Ali da li toalet papir mora da se nabavi toliko dobro kao što ti možeš da ga nabaviš? Možda ne mora. Mada toalet papir jeste osetljiva tema, da se razumemo. Barem u našoj firmi. Ali to su neke stvari gde ti vidiš da neko ko bi mogao sebe da rastereti, mogao bi neke pametnije stvari da radi, to ne može da uradi zato što nema poverenja u ljude kojima je okružen da će oni to raditi kako treba. Pa ako nema poverenja za bar neki deo jednostavnih stvari, zašto uopšte radi sa tim ljudima? Da, možda će negde napraviti grešku, skorigovat ćete. Prva 2 puta to neće biti idealno, 3. 4. puta će biti kako treba i većina ljudi delegira onog trenutka kada više ne može da diše. Delegira se odmah. Da ne bi došao u situaciju da ne možeš da dišeš. Mislim, nije poenta ovoga show-off, ali mene često pitaju kako zapravo uspeš da menadžuješ tolike stvari. Zato što se ne bavim glupostima ni u jednom od svojih biznisa. Ponekad dođe nešto što stvarno ne može niko da uradi. Ali ne bavim se u 5 različitih biznisa nabavkom toalet papira. Ne bavim se. U ovom jednom, ponekad ja proverim, jer, kažem, to je, mislim, volim, znači. Ali poenta jeste to. Razlika se pravi onog trenutka kad imaš prostora da dišeš, kad možeš da organizuješ, kad možeš da proveriš, kad možeš... Kao što se štedi onog trenutka kad imaš para, a nekad nemaš para. Ista priča. Takođe, jako česta stvar, naročito nama koji se i agencijski bavimo marketingom, dođu neki ljudi, kažu mi smo ovo napravili, sve ovo je super, sad samo vi vaše. Ko je naše? Pa znate ko je naše?
Pa znate ono kako vi napravite da svi znaju za nešto što vi koristite. Aha, dobro. A šta je to što mi koristimo? Pa koristite najbolji, pa sad šta god. Dobro. Pa je kao i sad svi to kupuju. Pa da, oni su bili najbolji pre nego što smo ih mi koristili i mi ih koristimo zato što su najbolji i to se možda proširilo, ali kao ljudi su znali za to. Postoje vrlo često jako nerealne pretpostavke kada je marketing u pitanju i ja često kada ljudi očekuju da im se garantuje neki rezultat, ja često kažem da, osim ako zaista ne verujem u proizvod, nema nikakve garancije, ni za šta. Ono što mogu da vam garantujem je koliko ćemo ljudi informisati o tome. Ono što mogu da vam garantujem je da će ljudi razumeti to što pokušavamo da im kažem. A ne mogu da vam garantujem da ih to zanima. Jer kad bi to funkcionisalo tako, onda bismo imali rešenje za sve probleme ovog sveta. To ne, jednostavno nije tako. Možda ljude zaista ne zanima to što ste vi smislili. Možda ih zanima. Možda zanima manji broj ljudi nego što je vama potrebno da biznis funkcioniše. Da je pred vama odluka da li možete to da skalirate na dole ili ne možete, kako, šta možete da uradite u toj situaciji. Ali nemate previše opcije. Idealna opcija je da je potražnja 100 puta veća od onoga što vi možete da proizvedete, onda je na vama da organizujete ko će to da napravi i ko će da prebroji te pare. Ali to je jako redak scenarij koji se desi podjednako često koliko Zvezda dobije 5-1 Stuttgart u Marakani. Pasivnost i izostanak aktivne prodaje. Kada pitaš ljude, a što ti ne nudiš taj neki proizvod, šta god da je proizvod, nekad su proizvod oni sami, pa mene sramota. Dobro, razumem, mene sramota svega, mene sramota stojim ovdje ispred vas, ali vežbao sam jedno 500 puta u prethodnih 20 godina, pa mi je nešto lakše. Razumem sve to, ali neće niko drugi ako nećeš ti. Kako možeš da očekuješ da neko drugi veruje u tvoj proizvod dovoljno, ako ti sam u njega ne veruješ onoliko da staneš ispred i kao ponosno kažeš ovo sam ja sa mojih 10 prsta uradio. I to je ono što, mislim, to je ta povratna sprega, gde prodaja kuka na marketing, marketing kuka na prodaju, a u suštini su jedni i drugi krivi, verovatno svako u svom delu posla. Ali suština negde jeste da morate da budete oni koji promovišu to što rade. Znači, imao sam kolegu koji je, mislim, imam ga nažalost i dalje, koji je jedno vreme bio u jako teškoj depresiji i velike probleme imao da nađe posao, jer je ono što mu je bio primarni posao zapravo suštinski prestalo da postoji, prestala je potreba za tim. I onda neko vreme nije mogao da nađe posao, a zapravo jeste, iako težak za izdržati, prilično sposoban i vredan lik koji svašta nešto ume da radi. Samo niko ne zna da on to ume da radi. Zato što je on prilike koje je mogao da iskoristi da ljudi saznaju da on prilično dobro piše, da može možda i da montira, da može piše scenarije, koristio da bude pajac. To je mnogo dobro. I ljudi će da vas vole na žurkama, mada u njegovom slučaju je malo onako, balans je možda malo too much. Ali niko za to neće da vas plati. Niko neće da vas pozove u firmu da budete pajac. To moglo. Niko ništa drugo ne bi ni radio, ja ne bi radio ništa drugo. Ja bi bio bogat. I ja, verovatno. Ovako moram da se snalazim. Ali suština jeste da onog trenutka kad je on počeo da priča o tome, narednih nekoliko meseci su počele da se pojavljuju prilike. Sad u prvo vreme on pričao to tako random, ljudima koji, znaš, priča meni koga ne zanima to o čemu on priča, da je on dobar u tom. Ok, malo se vremenom isprofilisao i na kraju je uspeo da napravi prilično lepu priču od toga što su za početak ljudi znali da on to može da uradi. Nije savršeno, nije idealno, ali je prilično ok progres. Slična stvar je ako pravite nešto, ako vam je to nešto važno i ako ste ponosni na to što ste napravili. Ako niko ne zna, onda apsolutno ništa niste uradili, onda je to gore nego da niste napravili ništa. Loše finansijsko planiranje i upravljanje. Evo, ja sam pre neki dan imao tu situaciju sa
obnovio sam auto, odnosno uzeo sam malo noviji, isti, samo plavi. I ja sam tačno isplanirao koliko će to da košta i super. Baš sam onako super sam isplanirao. Zanemario sam da nema zimske gume i da je sad trenutak kada nema zimskih guma, pa moraš da uzmeš Hancock za tipa 200 evra po gumi i tako dalje. Zanemario sam da kasko više nije 300 evra, nego 900 evra i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. I od nečega što je trebalo da bude X, to je na kraju ispalo što se kaže X plus PDV. Što nije strašno i ja sam i dalje srećan što sam obnovio auto, zato što je lep i divan je i imam plug-in hibrid koji nemam da uključim. Znači, baš sam jako sam promislio to što sam uradio. Ali čak i nakon 100 godina iskustva i 5. auto i sve, jednostavno pogrešiš u procenu. Prvo malo te i zavede to što si dobio ponudu koja je bolja nego što bi inače bila, a drugo, ja sam čovjek koji neće otići kupiti najjeftinije kineske gume. Jer to je jedini kontakt koji taj auto ima sa tlom. I, mislim, voleo bi kako nekad u životu dođe situacija da mogu da poginem, da se i ja nešto pitam u tom trenutku. Pa da probam makar malo da izvučem situaciju, ne da budem ko na sankama. I tako dalje. Slična stvar se dešava i sa ljudima koji kreću u neku priču i sa ljudima koji vode biznis pa ulaze u neki novi poduhvat. Najčešće to nije u redovnom poslovanju, mada može i tu da bude jer, evo, baš smo kukali kako posla ima, jer za budalu uvek ima posla, ali naplate nema, zato što niko ne plaća ništa. I sad, znaš, onako, kad gledaš knjigovodstveno, ova godina je bila odlična. Kad bi mogla da se živi u Excelu, siguran sam da bi bilo komfortno. Ali, nažalost, ne može. Mnogo sam, nažalost, lepih priča video, koje su zbog toga što je u nekom trenutku neko precenio nešto, a onda se vadio narednih 6 meseci i otišao u kanal. Nedavno je kolega bankrotirao sa 25 zaposlenih koji ima savršeno zdrav biznis. Ali on ima ideju kako će on da proširi taj biznis. I nije inženjer, ali voli da pogleda. I onda je kupio mašinu koja ne odgovara, proveo 6 meseci pokušavajući da nabuči da to funkcioniše i za tih 6 meseci toliko ugrozio osnovni biznis da na kraju je osnovni biznis bankrotirao. Iako je postojao 12-13 godina, imao 40 zaposlenih, sve je bilo okej. Dolazi je period godine u kome oni uvek razvale, jer nove godine, pokloni i ostalo, recimo, oni to jako dobro radi. Bolje da precenite troškove nego da ih pocenite. Ako precenite troškove, ići će se više u kafanu, ili ko šta voli. Ako pocenite troškove, doći ćete u situaciju da morate da se prenapregnete u trenutku kada je sve pred pucanjem. I vrlo lako može da se desi da prokliza nešto što ne treba. Ako počinjete priču, to što ste smislili koliko će da vas košta pokretanje firme i prvih 3 meseca, to je u redu. Vrlo su retki slučajevi firme koje za 3 meseca izađu na zelenu granu. Ja uvek ljudima kažem, računaj barem 12 meseci da imaš buffer, da možeš da funkcionišeš, da ti euro ne uđe u firmu. Sad, naravno, ne možeš to da kažeš nekome ko u martu sprema sladoled, novu radnju. Njemu će verovatno neki novac ući u firmu tokom leta. Ako je iole dobar proizvod, pročuće se, okej. Ali minimum godinu dana, jer treba vremena da poleti, treba vremena da ljudi shvate, treba vremena da krenu da se vraćaju. Nije to baš nešto što jednostavno funkcioniše, posebno kod nas. Nedostatak kontrole kvaliteta, tipičan problem svakog, recimo, skoro svakog srpskog ugostitelja. Napravi nešto, to pokida, ljudi krenu da dolaze, krenu pare, on se opusti, za 6 meseci propadne. Ako biste me pitali zašto, moj odgovor bi bio zato što je idiot. Ali dobro. Znam, nažalost, mnogo lokala koji su imali tu vrstu sudbine i to uzimam kao primer zato što ste sigurno svi doživjeli to u nekom trenutku. To se odražava na najrazličitijim mestima i ako ne pratiš parametre, ti ne znaš kako to utiče na tvoj biznis. Recimo, imao sam skoro situaciju sa jednim kolegom koji me je zamolio da mu pomognem da utvrdi gde je problem.
jer vidi da nije dobro, ali mu nije jasno gde je problem, jer proizvod je dalje sjajan. Proizvod jeste i dalje sjajan. Ali ekipa koja pakuje i šalje proizvod, svaka 3 dana gleda mail. I onda umesto za 2 dana, proizvod stigne za 7 dana neko. A stizao je za 2. I neko je isplanirao da to pokloni nekome, onda je to stiglo 2 dana nakon rođenja. A umeđu vremenu nisu dobili ni jedan odgovor, ni na šta, nigde i kao, znaš, jebi ga. Nije jebi ga. To je ono kad ti neko pita, recimo, jedan od biznisa kojima sam partner je moja pijaca. I sad, koncept toga je da sveže voće, povrće i domaći proizvodi koji su razne vrste pršuta, ajvara, džemova i slično, dobiješ na kućnu adresu. Zašto to postoji? Zato što ja 9 meseci nisam mogao da kupim normalne Granny Smith jabuke u Beogradu i izdeo sam i onda sam rekao, kad mi se jedu Granny Smith jabuke, hoću naručim negde, nebitno koliko košta više, ali hoću da mi donesu dobre Granny Smith jabuke. Ne idealan razlog da započnete biznis, ali ispostavilo se da nije bilo tako loše sad. I nebitno, napravili smo jedan ceo plan oko svega toga, krenulo je, videli smo da s jedne strane radi okej, ali sa druge strane imamo neke probleme, biznis je pivotirao ka nekoj malo drugačijoj publici od fizičkih lica, ali ono što ja ne mogu da objasnim, uporno ne mogu da objasnim mom partneru u tom biznisu, mislim da je shvatio nakon 9 godina, to je da korisničko iskustvo nije kakvo je dugme na sajtu i kakav je mail dobio. Jeste i to, ali da je najbolji sajt na svetu ako ti dođe neuredan dostavljač i bude bezobrazan, jer je tvoj dostavljač, nije kurirska služba. Znači, i kurirska služba kad ti donese nešto pa se ti naljutiš na onog koji je poslao. A ovo je tvoj dostavljač koji je izbrendiran kao tvoj. Sad, vidite, tržište dostavljača u Beogradu je vrlo problematično. Da ne ulazim mnogo u detalje, ali vrlo problematično. Mi smo imali čoveka koji je, mislim, to je ovako sportski gledano veliko dostignuće, čoveka koji je uspeo iz dostavnog vozila da pljune drugog čoveka u drugom autu. I da ga mislim, ja sam kao, dobro, kao, završit će se sve, dobio si otkaz, nego, da bi mogli to da snimimo u slow motion, znaš, samo da ja imam to sebi za uspomenu neke vrste. Kao, kad pogledaš finansijske parametre, odnosno broj isporučenih paketa, broj kilometara koji je prešao na ruti, neku profitabilnost koju smo istoratili, to je bio najbolji vozač. Čovjek retention. Meni je posle nekoliko ljudi reklo koliko je on bio neprijatan u raznim nekim situacijama, ali nisu se žalili zato što im je donosio stvari na vreme. Šta to znači? Moraš da pitaš anonimno, moraš da pitaš tako, i da kasnije situacije iskreno budeš tako, da on sledeći put kada dostavi osobi koja se žalila, ne zna da se ona žalila na njega i sve ostalo, što ne uzmeš uvek u obzir, ali suština jeste ja sam, više puta sam rekao inženjer i ja znam da je jedina stvar koja je sigurna entropija. Da će stvari samo biti gore ako ne radimo nešto konkretno na tome da budu bolje. Tako isto i ovde. Ako pustiš nešto što si napravio time što si grčevito držao, da, bit će problem. Sad malo se kosi sa onim sa delegiranjem. Ne znači da ti moraš da kontrolišeš svaku stvar. Moraš da objasniš nekome da i neko drugi može da iskontroliše, jer ako to ne uradiš, onda imaš situaciju da ako se tebi nešto desi, sve propadne zato što niko ne zna ono što ti znaš, niko ne primećuje ono što ti primećuješ. Ja znam da postoji ogroman broj ljudi koji bi došli ovde na scenu i ne bi namestili ovu stolicu. A ja ne mogu da je ne namestim. Jer bih onda sve vreme razmišljao i onda bi u pola priče došao da je namestim i bi me iznervirao. Isto tako vidim ljude koji parkiraju auto koji je kriv u odnosu na sve ostale i odu. Znači, ja bi to upucao, ali ne može robija se ko za čoveka. Nepoznavanje tržišta i ciljne publike, malo drugačije u odnosu na istraživanje iz prostog razloga što vi možete da uradite istraživanje, ali tek kad krenete da ostvarujete nekakav redovan kontakt i odnos, vi počnete da razumete svoje korisnike. Istraživanje će da vam kaže
Najčešće, zašto će da vas kupe prvi put. A kada upoznate publiku, razumećete zašto nakon 6. puta nisu naručili 7. Odnosno, nećete možda razumeti, ali ćete vremenom doći do toga da imate koga da pitate, da možete da pratite neke stvari. I ono što je lepo danas, zbog digitala i zbog svega toga, vi zapravo mnogo više stvari možete da znate nego što ste nekad mogli da znate. Ja sam pre 15 godina imao klijenta u Srbiji, koji je bio, mislim, prva firma, možda nije prva, ali jedna od prvih koja je imala loyalty kartice. Loyalty kartica je bila preduslov da vi tamo možete da kupujete. Firma je ispod svega imala jednog lokalnog vlasnika i jednog vlasnika jednu firmu iz Izraela. Zašto si morao da imaš karticu? Da bi oni svaku tvoju kupovinu mogli da vežu uz tebe. Pre 15 godina. Ono što je problem, sad više firma ne postoji odavno, tako da nije ni bitno. Ono što je problem je što osobe koje su radile marketing na bazi toga šta se njima sviđa, a ne na bazi toga šta im kažu podaci. Sam ja na prvom sastanku pitao, izvinite, ako imamo to kao primarnu, sekundarnu, tercijalnu ciljnu grupu, personu, znači se nije govorilo persona, kao ja pročitam, easy persona, ko su ti ljudi? I kao dobro, kao ajde primarno to znamo, ovo ostalo je malo u magiji. Primarno je žena u svojim kasnim 20-im, koja je na poziciji srednjeg menadžmenta, koja je došla kod nas da kupi zato što joj se naši proizvodi sviđaju. Rekao, dopada mi se i ja volim takve žene, ali to nije vaša publika. Trenutno u vašoj radnji ima 200 ljudi i nijedna osoba se ne uklapa u taj profil. Sad mi možemo da kažemo da ima, ne znam, 40 baka i 40 toddlera, pa su u proseku oni ta osoba, ali nisu, jer nisu na poziciji menadžmenta, osim ako bake nisu, ne znam, vlasnice biznisa. Mada ni tu ne znam kako bi izvuku prosek, ali okej. I onda dođemo do toga da ne, njihova prosečna osoba je 10 godina starija, nije videla menadžment nikad u životu i dolazi tu zato što joj je usput. Određeni broj ljudi dolazi zato što baš hoće njihovu ponudu proizvoda, ali generalno većina ljudi dolaze zato što se njihova najveća radnja nalazi na čvorištu saobraćajnom gde se ukrštaju svi tramvaji, svi autobusi i kogod preseda, a obično presedate ako idete na periferiju, mada ne mora da bude slučaj, ali često jeste, onda vam je usput da tu pokupite nešto za kući. I onda kad ti to njima kažeš, oni se silno uvrede. A ja kažem, ali mislim, to kažu podaci, ne kažem ništa lično, mislim, meni sve jedno, ali ako budete gađali ove ljude, nećete pogoditi nikog. U svakom slučaju, firma je s razlogom propala. Oni su funkcionisali do trenutka dok se nisu pojavila 2 međunarodna igrača na tržištu koje su ih izbrisala za 3 meseca, nakon 15 godina poslovanja. I to je tako, što bi rekao jedan političar koji je štrajkovao glađu. I nadamo se da će izdržati do kraja. Pa, ne bih dalje, mislim da je i ovo bilo možda previše, ali suština jeste da ono što možete da prikupite, ono što možete da vidite već iz analitike koja vam je dostupna, treba da znate, ono što ne možete da vidite iz analitike, treba da pitate, ja razumem ako vas je sramota, zato postoji internet. Na internetu ljude nikad nije sramota. Da jeste, Twitter ne bi postojao. Znači, možete da pitate, možete pošaljete mail, ako ljude smarate, oni neće odgovoriti na taj mail. Neinvazivno. A vama daje mogućnost da saznate neke stvari. Vrlo često ljudi imaju podatke sa kojima ne rade ništa pametno. Vrlo često ljudi znaju da je neko kupio zimske gume i onda ga ne podsete da bi mogao možda kupi letnje i da ga podsjete za 2-3 godine da je možda vreme da menja one zimski i da mu da neku posebnu ponudu i tako dalje. To je jako banalan primer, ali je dobar zato što je vremenski definisan, zna se kojih 15 dana sve gori kad su gume u pitanju. Znate onaj grafikon kao Mariah Carey, All I Wanted for Christmas, onaj EKG, koji svake godine, krajem novembra krene da raste. Tako isto i za zimske gume i za letnje gume. Onaj prethodno pomenuti moj partner iz jednog od poslova
nije 2 puta rekao. Prvi put kad mi je rekao mi je bilo okej, onako malo sam se pitao da li, kako samostalno pređe ulicu, ali drugi put me baš onako oduševio, kad mi je rekao da ga je iznenadila registracija kola. Ne, ovog meseca ja kao, ali... Misliš, crklo je nešto? Ne, kao, iznenadila me registracija. Kao, ali polovan je auto, možda misliš da je Kvačevo crklo, pa... Ne, kao... Znači, kako nemaš upisano kada je registracija, kao... Ne, mi smo 4 dana vozili neregistrovano i... Aha. Dobro, super. To su jako banalne stvari. Ljudi ih i dalje ne upisuju. Ja sam do možda prošle godine mogao da zapamtim skoro sve što mi se desilo u prethodnih 38 godina života. I dalje već 15 godina sve što je bitno zapisujem. Zašto da se oslanjam, zašto da opterećujem da radi nešto u pozadini kad ne mora? Nepoznavanje prava, poreza i obaveze, isto ljudi, mnogo volim kad ljudi iznenadi PDV. Pošto ne znaju šta su fakturisali tog meseca, onda ih iznenadi PDV. A vrlo često, zato što, ja kad sam počinjao biznis pre 20 godina skoro, meni je moj prijatelj, čiji sin sedi ovde, rekao da je najvažniji odnos koji će imati u životu odnos sa knjigovođem. I onda sam ja izabrao da mi knjigovođa bude najbolja prijateljica, s kojom sam bio prijatelj tada već 10 godina. I evo, danas mi je knjigovođa i taj odnos funkcioniše savršeno, zato što ona mene upozorava na mene. Jer ja nekad, ja bi mogao, a možda i ne bi trebao. I onda tako, jesi baš siguran da hoćeš ovo osnovna sredstva? Aha, ti bi to da staviš na trošak. Pa ja ne znam nijednog inspektora koji bi se složio sa tim da je to trošak. Ne, ali jeste trošak, dobro. Napiši jednu odluku u kojoj ćeš to da obrazložiš i ako mene uveriš, u redu. Kapirate kakve odluke piše. Znači, ja sam vremenom postao mahir za takve stvari. Ali suština jeste da u mnogim situacijama ćete doći do toga da, ako ne znate, naročito u prvom, drugom ciklusu, neke stvari vas iznenadi vas dobit koju vi mislite da nemate, jer kao, nema šanse. I onda treba platiti neki porez koji nemate od čega da platite, generalno napravite sebi problem. A vrlo često je to posljedica toga što knjige vodi neko ko je... Eto, to je majka mog drugara, ona već 30 godina je knjigovođa i već 30 godina nikako da shvati da postoji mail i skener. Takođe, recimo, vrlo često neki set pravnih stvari, to je jedna od stvari koje se stvarno trudimo da kroz našu mrežu obradimo to. Milica piše, zašto to Milica piše? Zato što Milica to ume da objasni, a Milica sad to i živi, pa ćemo pričati o tome malo kasnije. A to je da prosto postoji gomila nekih ugovora i gomila nekih situacija u kojima vi ako niste pravnik, mislite da nešto može ili sme tako, a ne znate pod kojim uslovima može, kako može, da li može. Pa tako, recimo, očigledno dežurna žrtva danas, moj partner iz pijace, napravi situaciju da zaposli devojku na poziciji prodaje, koja se učinila vrlo problematičnim na razgovoru, ali prodorno, kao to totalno ne treba sad. I napravi ugovor sa njom. I napravi ugovor u kome bude pametan, on je čuo, on je video na internet, video u serijama. Non-compete. Stavi klauzulu zabrane konkurencije, ali pošto, da ne koristim sad neki teži izraz, je iz Pirota, stavi da nema nikakvu nadoknadu za period koji je non-compete, što taj član ugovora čini ništa ne. Ako da ti imaš ugovor sa kojim možda se slikaš, ona ima pravo da iznese, mislim, nema pravo da iznese sve te kontakte, ali šta će sad radiš sa tim? I da ode kod direktnog konkurenta sa svim znanjem koje je tu ponela, ajde, kontakte ne može da iznese, ali može da sačeka 3 meseca da ih pozove ili da da nekome da ih pozove, da prekine neki linearni lanac. I ti unazadiš svoj biznis x meseci zato što si se pravio pamet. I onda smo se dogovorili da
imamo advokata na paušalu mesečnom koji, pošto su nam opet drugari, će biti relativno nizak, nema tu previše posla, ali sve te neke bitne stvari, volim ja da pročitam ugovor, a kad je bitan ugovor, pročita ga još neko ko je to studirao. Ja sam, hobista, pravnik, farmaceut, finansijski ekspert i sve ostalo, ali kad mi stvarno nešto protiv od nekog lekara, ili pitam apotekarku, to je isto opcija, to isto poštujem kao scenarij. I ono što isto, da kažemo kao 10. stavka o kojoj sam hteo da pričam je to da kada nešto krene dobro, onda neko kaže, aha, ovo je krenulo dobro, ajde sad da ga povećamo puta 100. Radi vam jedan fast food, jedna pekara vam radi dobro, ajde da otvorimo 14. A kao, što baš 14? Pa eto, ajde. I onda imate situaciju da recimo neki divni ljudi koji su u Beogradu imali nekoliko pekara koje su verovatno bile najbolje u prethodnih 30 godina, bankrotiraju zato što naravna generacija dece odluči da sa 3 ili 4 objekta koliko su imali to podigne na 9. Ne može, nema sistem, nema organizaciju, ne može da isfinansira odjednom nešto tako. Sa druge strane, imam i neke slučajeve, i oni su takođe relativno česti, gde neko kaže, meni je ovo dovoljno i ja ne želim više. To je potpuno u redu. Znači, ja čak što se tiče porodičnih biznisa, mnogo volim te priče, zato što to znači da je porodica nova. Ali to mnogo zavisi u kojoj si industriji. Ako se industrija kreće previše brzo napred, ti ne možeš da budeš statičan u njoj, zato što tvojih 5% ili 7% će za 2 godine da postane 2%, kad padne ispod 1% ti više ne može. Ni cene za nabavku, ni 1000 nekih stvari koje trenutno imaš kao relevantan igrač na tom tržištu. I jednostavno preplavete svi ostali. Sad, ima slučajeva gde to na nivou nekog zanatskog biznisa nije važno. Ljudi dolaze baš kod tebe zato što si ti baš taj neko. Ali realnost je da sve što ne raste, opada, kao i sa entropijom, sve na čemu ne radimo, automatski postaje gore. Osim možda sir, neke vrste sira postanu bolje vremeno, ili možda neko vino ko zna to da čuva, na primjer, ili rakije u dobrim, nije važno. Ali suština jeste da ta ideja, ok, mi ćemo sad da budemo statični jer je nama ovo ok, ne funkcioniše. U realnosti, to što si ti statičan ne znači da je sve oko tebe statično. Evo, mi smo jedno vreme kao zemlja, ekonomija i privreda bili vrlo statični. I vidite gde smo sad. Nije ekstra. Mislim, ja stalno pričam ljudima kad dođu ovde, kad im bude lepo i to par dana provedu, bude im super, odu na najbolju klopu, na najbolji clubbing i sve ostalo, kao, kako je ovde život fantastičan. Ne, ovo nije život. Ovo je demo. A život je kad provedeš 2,5 sata pokušavajući dođeš s kraja na kraj grada. Tih 7 kilometara i narednih 140 su trajali isto. Jer, ako se ne baviš time da gradski prevoz funkcioniše bolje, on će vremenom funkcionisati samo gore. To sam imao da vam kažem, malo sam više produžio jer imamo jednu gošću manje na sceni, ali to je to što sam imao da vam kažem. Sad, ono što je zanimljivo, jeste da zapravo A1 je, operator i prethodnih skoro 20 godina je aktivni učesnik na tržištu usluga mobilne telefonije. Ono što se promenilo je negde pre 2-3 godine, kada su oni shvatili da je to što je osnovna usluga je connectivity. To je sasvim ok infrastrukturna stvar, ali kao što više niko od nas ne koristi SMS-ove i ne znamo ni koliko smo ih poslali, osim za parking, nije nam to više ništa bitno, jedino što nam je važno da imamo neograničeni bandwidth i da možemo da koristimo telefon za surfovanje. Tako isto da, ta neka usluga koja je svojevremeno bila ekskluzivna ili bila nova i bila big deal, sada je to commodity, gde suštinski, dugoročno ti kao nekakav igrač na tržištu ne možeš bog zna šta da uradiš. Ali to što imaš svoju infrastrukturu,
infrastrukturu ti omogućava da uradiš gomilu drugih stvari, da gomilu stvari ljudima pojednostaviš, ubrzaš, učiniš bolje. Nije uopšte biznis usluga, ali recimo jedna od super stvari, ja sam u prethodnom periodu dosta putovao zbog posla i naravno da nekad zaboravim da kupim putno osiguranje, a ko je nekad u životu radio repatriaciju, zna da je putno osiguranje stvar koju moraš da kupiš, jer voliš ljude koji su ovde i ne želiš da ima prešpaka od života, i ako si, ne daj Bože, razboliš ili nešto slično, ima svoje prednosti. Neko je seo i smislio sa jednim od osiguranja da napravi pametno osiguranje koje kad uključiš u aplikaciji samo se pali kad izađeš van granice, traje dok se ne vratiš, sve je pokriveno umeđu vremenu, sve radi savršeno. Tim principom, da kažem, digitalizacije, pojednostavljivanja, gomila nekih usluga koje su ljudima potrebne, a jedan je u prethodnom periodu radio nekoliko super projekata, najviše u oblasti informacione bezbednosti, jer ono što je zanimljivo, mi smo zemlja u kojoj 8 puta više poruka koje su phishing, a koje su stigao vam je paket pa samo da iskličete šta treba. 8 puta više tih poruka imamo u Srbiji nego što je prosek Evrope. I ono što je jako zanimljivo kad smo pričali sa kolegama iz Češke koji su napravili sistem kojim se to prati i koji trenutno to radi za tipa 23 zemlje, pokušavamo kao da shvatimo koji je šablon, zašto više kreće od, ne znam, polovine oktobra do kraja decembra i to sve. I sedimo, gledamo, čitamo, analiziramo u jednom trenutku kolega, jedan sam susjedni stomak kaže pa sezona slava. Ne znam da li je to korelacija i da li je to kauzalnost, u stvari korelacije postoje svakako, ali jeste zanimljivo. To su neke stvari, ako vas bilo šta od toga zanima, ili poslovni mobilni internet, ili šta već sve postoji među uslugama koje su tamo izlistane, skenirate QR kod, imate formu od 3 polja koja treba popunite i fini ljudi će vas kontaktirati, popričati sa vama o tome i vidjet ćete da li postoji neki prostor za saradnju. Takođe, pre nego što pređemo na, siguran sam, mnogo zabavniji deo, ko se nije javio, Nikiju, to je onaj dečko u crnoj majici sa bradom i frizurom, slično kao Slobodan Milošević, samo sa bojom kose. Neko se javi kad bude odlazio da upiše na spisak da ste bili, i ove kesice bele sa naša mreža imaju neki sitne poklončiće. Ako ste već došli na Black Friday, onda mislim da je lepo da nešto zanimljivo ponesete kući, stvarno smo napravili nešto baš slatko. Ima pečenje? Ne, pečenje nije jestivo, ali Dane Republike. Ima nekih opcija. Dane Republike. Sada bih zamolio da mi se na sceni pridruže Milica Bojanić, pravnica i copywriterka, što je jako čudna kombinacija, ali vidjet ćete da i ona čudna sedi. Milica prethodnih godinu dana otprilike piše razne pravne teme za portal Naša mreža i već sada smo pokrili dosta nekih važnih stvari. U narednom periodu imamo dosta zanimljivih tema. Tu je iz dva ugla, s jedne strane da kao pravnik odgovori na neka pitanja, a sa druge strane neko ko je nedavno postao preduzetnica i ko je prošao taj put tih prvih nekoliko koraka i ima lično iskustvo sa svim tim, pa može da podeli i to, jer je dosta ljudi koji su, skupio sam vaša pitanja, imam ih ovde kod sebe, poći ćemo i kroz njih, ali dosta ljudi je pitalo to kako početi, kako do prvog klijenta, da li može da se dobije subvencija za samozapošljavanje i slično. I drugo, predstavnik domaćeg tržišta, moj dragi prijatelj Strahinja Čalović. Svi znate ko je Strahinja, moram ja nevamo. Ali čovjek koji, čak i kada se ne vidimo, a mnogo volim kad se vidimo, čak i kada se ne vidimo, barem jednom dnevno me razveseli, a ja sam mrgud i mene nije lako razveseliti, ili tako što on kaže nešto blentavo, ili tako što samo postavi
neku situaciju u njihovom porodičnom domu, nekima sam prisustvovao i onda mogu da vidim kako se to odvija, a odnedavno imaju i najsmešnije kuće koje sam video, tako da moj dragi prijatelj i čovek koji će o mnogim nekim temama koje sam ovde načeo moći više da kaže iz ličnog iskustva i iz profesionalnog iskustva radeći sa brendovima i kao influencer i kao digitalni strateg. I ja ću tu da budem moderator, pričam gluposti, zabavljam vas i sve što uz to ide. Sad ću ja da sednem i da izvodim pitanje. Jer, iako se ja sećam ponekog pitanja, mnogo je bolje kad zapišeš i pročitaš. Dakle, igra brojevi i slova. Da, Loviću. Često ljudi pitaju. To je najgori početak, često mi pitaju. Kako bi trebalo da izgleda saradnja između brendova i influencera i probaj to da objasniš i iz ugla nekih velikih brendova, ali i iz ugla malih brendova koji kroz to vide svoju priliku da dođu do neke prve publike. Prvo dobroveče svima, hvala Ivane na prezentaciji. Ja pravim bar jedno 4 od ovih 10 grešaka koje si naveo, ali uz pomoć sreće one me nekako me obilaze posledice tih grešaka. Što se tiče tog influencerskog dela i saradnje sa brendovima, možda bi najbolja i podela bila na to, baš na velike i na male brendove. Sa velikim brendovima to je već nekako se iskristalisalo vremenom da to uglavnom ide preko agencija u 90% slučajeva. Agencije su tu da budu, što bi Ivan rekao, buffer između brenda i tog nekog influencera koji je često sam svoj gazda, koji je često sujetan, jer posao jeste takav, jednostavno čim imate neku veću količinu usmerene pažnje, logično je da postanete malo i sujetni, sad zavisi već od ličnosti u kojoj meri. Ali poenta je da sa velikim brendovima, sad se to već iskristalisalo, kažem, i brendovi znaju šta hoće. Evo, primjer, mi često sarađujemo sa Lidlom i Lidl dođe sa jednim predlogom koji je konkretan i koncizan i koji kaže, okej, sad nam je to u fokusu, da li imate način da to prezentujete i da li vas to interesuje, mi onda kažemo da ili ne i onda se to ili realizuje ili ne realizuje. Agencija je tu da sve te materijale prvo pregleda, odobri i tako dalje, da iskomunicira šta treba, iako ne volim tu reč. I onda se to objavi i na kraju sumiramo rezultate i ti veliki klijenti uglavnom su, da kažem, solventni i plaćaju do duše sa nekim onako ne tako pristojnim rokom, zato što su veliki pa ste vi mali uvek na kraju. Sad, što se tiče malih brendova, to bih da posvetim malo više pažnje, zato što je malih brendova više, što je logično, i oni nas više i češće kontaktiraju i sad logično je kao i za svaki posao, što vi više rastete, manje radite sa nekim manjim klijentima, ali uglavnom to da li ćemo raditi sa nekim manjim klijentom ili nećemo, presudno je uvek par reči. Šta to znači? Pa to znači, ako neko pošalje, mi ćemo da vam pošaljemo pidžame, a vi nas okačite na story, to znači da neće dobiti ni odgovor, a onda dođe neko i napravi vam nešto personalizovano, što vredi možda 5 puta manje ako sve upoređujemo kroz novac nego neki vaš story ili reel ili tako dalje, ali napravi nešto što je vama lepo i nešto što je vašim prijateljima lepo i porodici lepo i to predstavi na lep način, onda će to biti saradnja 1/1. I često se dešava da ljudi se pitaju nekad za neke manje brendove otkud njima novac da rade sa najvećim influencerima, a ne znaju da su ti brendovi na jedan pre svega ljudski način, a i marketinški ispravan način, rekao bih, prišli tim influencerima i onda je tako došlo do saradnje, dok su neki drugi i dalje na nivou neke komunikacije koje bi trebalo da bude, bar u digitalnom svijetu, odavno prevaziđeno. Ono što možete da zaključite iz ovoga što sam rekao jeste da kod manjih brendova uglavnom ne postoji agencija koja je između, zato što taj fee koji uzima agencija je preveliki za male brendove, tako da kod malih brendova onda još više se pojačava bitnost tog dela da oni na pravi način predstave sebe. Sad, s druge strane, postoje i različiti načini na koje možete nekog da kontaktirate. Baš sam sa ovim momkom pričao malo pre o tome koliko nama poruka zapravo stiže. Ja sam jednom se iznervirao jer mi u nekoliko dana stiglo više poruka kako ja ljudima ne odgovaram. Onda sam izvukao sa svoje 3 profila da sam za 30 dana dobio na storije samo oko 12.000 reply-eva, što znači oko 400 poruka dnevno, a moj posao, jednostavno ne bavim se, da kažem, korisničkom podrškom, iako od te publike živim, što jako poštujem i poštujem ljude, ali jednostavno ne možete u svakom trenutku svima da odgovorite
zapravo ne možete većini i onda je bitan i taj deo sa upornošću gde, ok, ja možda nisam video poruku, ali u 2 klika možeš da dođeš do mog maila. Ako mi pošalješ mail, ja već računam da si preskočio 10 stepenika, iako su bukvalno to bila 2 klika. I onda možemo da komuniciramo, ne znam, možda bih na prste, mada je to glup izraz, na prste jedne ruke može se nabrojiti sve, samo dugo traje, ali na prste jedne ruke bih mogao da nabrojim broj puta kada nekome nisam odgovorio na mail, jer zašto ne bih nekom odgovorio na mail koji je uljud. Tako da eto, za početak to je osnovna razlika. Još jedna stvar, konkretno u toj priči bih volao da prođemo pre svega, dakle, opet iz ugla manjih brendova, nečega što nije korporacija. Jedna stvar je napraviti nešto što je kratkoročno, one-off saradnja koja može bude simpatična, njima će doneti neku prodaju, ali to je u principu to. Super je za čišćenje lagera, nije za nešto ozbiljnije. A druga stvar je kako bi trebalo da izgleda priča koja ima smisla da bude neka vrsta kontinuirane komunikacije, zajedničke, osmišljavanja zajedno, sadržaja i svih ostalih stvari. Misliš iz ugla brenda ili iz ugla influencera? Iz ugla influencera, ali, znaš, daj obe strane kako treba da se postave u tom slučaju. Pa to je, sad već postaje dosta slično, zato što možda ste i primetili da u poslednje vreme, uglavnom, da kažem, uspevaju brendovi koji imaju neko lice iza sebe. Ja stalno kad radim edukacije navodim primer kako, ne znam, više Rihanna proda parfema nego Hugo Boss u nekom trenutku, zato što znamo ko je Rihanna, a bolje da ne znamo ko je Hugo Boss, tako da bismo kupili parfem. Ali sa šalu na stranu, poenta je u tome da to sve više liči jedno na drugo, zato što, kažem, brendovi koji imaju lice, ja to stalno preporučujem malim brendovima da izađu sa svojim licem, uglavnom imaju više uspeha jer ljudi tu personalizaciju shvataju kao jedan iskorak, jednu pruženu ruku i to je sasvim ok. Sad što se tiče komunikacije, baš to što si rekao, nedavno su me pitali, neko TV gostovanje si imao naravno i svoje sobe, o tome šta je ključ mog uspeha, pošto neke stranice vodim već više od 10 godina. I ja sam rekao da sam vremenom tek shvatio da je to kontinuitet i da ni od jedne stranice nisam pravio dužu pauzu od nekoliko dana. Iako to sad deluje stravično i jeste, ali nikad nisam pravio duže pauze. I sad, s druge strane, ono što treba ljudi da znaju jeste da sve što rade, iako je Srbija zemlja u kojoj se relativno lako zaboravlja sve, toga smo svedoci svaki dan, ipak postoji neko ko ne zaboravlja i postoje stvari koje vam se upisuju. To je ono kako bismo mi volili da život funkcioniše, u javnom svetu život zaista tako funkcioniše, onda sva ta komunikacija koju pravite, treba budete svesni da to ide u neki kalendar, neki dnevnik, kao što si ti pomenuo, i da sve što iskoči iz koloseka vam se piše na taj račun i na kraju će neko podvući crtu. I zanimljiva mi je ona priča koju si ti pričao o entropiji, jer sad već tržište influencera dovoljno dugo postoji, da su neki influenceri, slobodno kažem, propali. Zašto? Zato što nisu radili na tome da njihov sadržaj ili proizvod ili usluga, nazovemo to kako god, bude bolji, a isto tako su se neki izdigli iznad drugih, baš zato što su sve vreme radili kontinuirano na tome. I sad već imamo prvi put u istoriji, da kažem, čovečanstva, bar ovog našeg, da imamo bivši influencer. Da je neko bio influencer, da već nije. U penziji. Da, verovatno se ni ne sećate, verovatno više ni ne iskaču na mrežama, ali ne postoje zato što se nisu time bavili. Tako da mislim da i ovde treba postoji, znači, pre svega kontinuitet i drugo da se stalno unapređuje ta komunikacija. Verujte mi, neki od najvećih influencera su propali zato što su rekli, odnosno ovo im je bio problem, verovali ili ne, a to je, pa ja ne mogu da se snimam. Ok, bilo im je ok da napišu blog, da nešto urade, da, ne znam, se slikaju i tako dalje, ali kad je došao trenutak da treba se snime, oni su rekli, meni je to neprijatno, kao što si ti rekao malo pre, i meni je neprijatno da u praznoj sobi pričam u kameru, pa posle 1000 pokušaja to ide dosta bolje i lepše, nisam i dalje fan toga, ali to radim, tako da kažem, eto, vrlo je jednostavno, morate da budete u korak s vremenom i samo, ajde, da ne dužem da završim, ja sam počeo te stvari da radim na Twitteru, to znači da to je jedna rečenica do 140 karaktera, onda smo prešli na Facebook gde su bili duži statusi, onda smo prešli na Instagram gde vam treba i fotografija i onda smo prešli na TikTok gde vam treba video. Napraviti jedan video je neuporedivo teže nego napisati jednu rečenicu do 140 karaktera. Da to nisam uradio, ja bih bio u ovoj kategoriji bivših influencera. Baš sam to teo da te pitam šta je neka vrsta smernice, jer naravno kada si mali ne možeš sebi da priuštiš ni resursno, ni na koji način da se baviš svim stvarima pa da vidiš šta će dobro da proći. Nego moraš da izabereš
nešto što ima najveću šansu da uspe, se fokusiraš na to, istraješ, pa onda vidiš kuda će to stići. Šta bi bila tvoja preporuka za tu neku vrstu početka za nekog ko sad je na startu? Pa što se početka tiče, ja sam napravio nekih 5 pravila kojih sad možda neću se setiti svih 5, ali jedno od osnovnih je da izaberete nišu, da ne očekujete da budete mega influencer kao što sad, ne znam, Baka Prasi ili tako neko kome možda daš bilo šta i prodaće bilo šta, sada. Znači, on je počeo od jako uske niše koja je gaming, to što je čovjek harizmatičan i još što, to je druga stvar. Znači, da izaberete nišu, da imate strategiju, to je ono što si ti pomenuo, znači ne sada, ok, ja ću sad da se bavim receptima i počet ću da kuvam i da to snimam, koliko imaš recepata, pa imam 2. Ali moji baš vole to da je, ok, super, treba ti 100 recepata, pa sad nek uspe 30. Dalje, dosta je slično s ovim što si pričao zapravo, dalje treba potpuno da probaju da budu svesni da od toga prvi godinu dana neće imati ništa, osim u slučaju neke lude sreće, onda čestitam, super, treba da postave. Četvrto je bilo da treba da izaberu platformu, to pravilo se malo promenilo, zato što vi sada isti sadržaj, pričamo kratko sadržaj, možete postaviti i na YouTube, i na TikTok, i na Instagram. To je do pre par godina bilo nezamislivo, svi su imali svoje formate, svoje publike i tako dalje. Kratki i vertikalni. Da, kratki i vertikalni video do 60 sekundi, mada sad verovatno povećavaju na 90 i tako dalje. Ali poenta, evo sad vas da pitam na kojoj mreži ste pogledali neki video ili ono kad imate bookmarkovane stvari, vrlo često se desi da ne možete da ih nađete jer ste ih vidjeli na drugoj mreži. Ali nemate pojma da ste vidjeli na drugoj mreži, tako da eto, to su neke stavke od kojih treba krenuti i za kraj ostaje ta 5. stvar, to je taj kontinuitet. Jer bez toga jednostavno, evo ja to garantujem, to je ona priča, internet sve pamti, možda, sve više sam nesiguran u to da tako kažem, ali sam siguran da ako vas nema mjesec, 2, da će svi da vas zaboraviti, to je sigurno. Hvala, to bi bio neki uvod, vratit ćemo se sa još pitanja i sa nekim pitanjima publike i tako dalje. Milice, za tebe sam svašta spremio. Najavio sam te kao pravnicu i copywriterku, što je jako čudna kombinacija. Ne preporučuje se. Da, dobro. Ja bih isto to rekao, ali mislim da možda na kraju nije tako loše ispalo. Ajde, samo pre nego što krenemo na konkretno, otkud ta kombinacija, zašto? Prvo, dobroveče svima, hvala na lepoj najavi. Ne znam da ti na to odgovorim, ne znam šta mi je to trebalo. Mali uvod, ja sam uvek volela da pišem, to sam potiskivala, odmah da kažem i da bolje pišem nego što ću sada govoriti, tako da napravim sebi malu odstupnicu, ali sam to potiskivala zato što prosto otišla sam na pravni fakultet i kad dođeš na pravni fakultet moraš da budeš sav ozbiljan, sve da pratiš, da diplomiraš u roku, da odradiš pripravnički staž, da završiš pravosudni ispit jer nisi baš pravi pravnik bez pravosudnog i posle se zaposliš ili kao advokat pa položiš advokatski ispit i zaposliš se ili postaneš kompanijski pravnik u kompaniji i onda si ti tamo neko kod koga svi dolaze i sve ga pitaju. Ja sam bila ta. Igrala sam tu ulogu možda skoro 15 godina i posle su se promenile neke porodične okolnosti gde sam ja napravila pauzu od toga 3 godine. Mislim, dogodilo mi se 2 dece. I nekako kad je trebalo da se vratim na posao, razmišljala sam koliko se ja sad toga sećam, šta sam ja sve propustila, koji su se propisi promenili, koji ću ja sad imati autoritet, kako ću sa mamećim mozgom koji je onako, to su godine nespavanja, koliko ću biti fokusirana, koliko ću biti stručna i onda je bilo da li ja sad moram ovo sve ispočetka da radim i da vratim se tamo gde sam bila ili mogu da radim nešto potpuno novo, prvi put i evo me radim nešto potpuno novo prvi put, tako da to je to. Mislim, ja sam sada srećna sa tom odlukom, mislim da nisam pogrešila, vidjet ćemo zapravo posle 1 godine preduzetništva, pa 3, 5, 7, kako već to ide, ali sada posle 5 meseci ja sam u plusu. I svi mi kažu kao, pa dobro, to je super za prvu godinu, a onda moj ćale kaže, ne, ta prva godina je već bila prošla, tako da ovo je već 2. godina, ali zvanično je prva i nije loše. Da li je trebalo još nešto? Pozdrav za ćalet. Pa da, najbolje kad u porodici imaš nekoga ko te onako odmah te, nema mnogo letenja. Pa dobro, mislim da bi svako trebalo da bude
što je realnije moguće na početku, da ima velike želje, ali da bude realan u očekivanjima i realan u sagledavanju rezultata. Pomenuo sam kao jednu od stvari ovde da vrlo često kada si mali biznis, pa nekada i kada si već malo veći i malo ozbiljniji, i dalje vrlo olako pristupaš nekim pravnim temama i dalje ako imaš 50 zaposlenih i ozbiljan promet i sve šablone za ugovor skidaš sa knjigovodstvenih agencija i onda praviš ugovore na taj način i to pije vodu do trenutka dok se ne desi neki problem, što u suštini, mislim, to je kao da imaš kasko koji radi samo dok se ne sudariš. Nije baš idealna opcija. Sad, ti si, da kažem, prošla korporativno to gde je mnogo kompleksnije u smislu veliki broj ljudi, veliki broj odnosa koje treba regulisati i tako dalje, jer najčešće, da kažem, u radnim odnosima, ali ovako gledano sa strane, šta su najčešće greške koje preduzetnici prave, gde su propusti, gde prosto ne shvate da im ipak treba pomoć pravnika? Da, osim što sam ja sada novopečeni preduzetnik, imamo u porodici još jednog, to je moj rođeni brat, on je u 8. godini svog preduzetništva i on ima jednu omiljenu osobu na svetu, a to je knjigovođa. I super je, ja volim isto svog knjigovođa, to je u stvari isti knjigovođa, i slušamo ga i sve poštujemo šta nam kaže, ali ja mu ne postavljam dodatna pitanja, naročito ne radno-pravna neka i takve neke dileme o GDPR-u i takve stvari, dok moj brat misli da zašto knjigovođa ne bi nabavio pelcer za sve i svašta. I knjigovođa je jedna predusretljiva osoba koja će vam uvek naći pelcer za šta god vam treba. On ima neki bajati od pre 100 godina. I daće vam. I ništa vam se ne može desiti loše ako on nije video da se njegovom nekom klijentu desilo, da je tu bio neki veliki propust. Znači sve što on nije imao u svojoj praksi da je problem, nije problem. Što bi majstori rekli, nema to kud. Tako je, jeste, ali moram da kažem da knjigovođa ipak nije stručan za radno pravo, da nije stručan za GDPR, da ne zna prekršajno pravo, ne poznaje krivični zakonik i ostale stvari. I bez obzira što su oni divni, ja ih mnogo volim, mislim da ja razumem da preduzetnici imaju problem i da prosto gledaju da svaki trošak koji je nepotreban, koji deluje izlišno, da se minimizuje. Ali nekako, kako ste vi na početku i kako vi vodite računa o svemu na što ćete da trošite, tako je isto i neki tamo advokat nov. Treba mu da radi, treba mu da se dokaže, treba mu referenca koju biste mogli da mu date, treba mu iskustvo, treba mu i neki mali honorar koji ćete možda moći da organizujete ako vam treba paušalno, ono kao što si ti rekao, mesečna neka nadoknada pa da on može da računa na to ili da se dogovorite po savetu i tako to, ali prosto da možda i dogovorite neku cenu i da se umesto knjigovođi ipak malo više obratite advokatu, zato što malo su se promenili i radnici, tako da radno pravo nije više onako kao što je bilo, da nije, promenili su se i propisi, promenilo se i inspekcije su se promenile, tako da ne može knjigovođa više da prosto prevazilazi njegove kapacitete, tako da naći advokata, nekog povoljnog. Dobro, i na našoj mreži imate baš dobru moju bazu, ima sigurno 20-30 tekstova, odlični su. Mislim, jedna od stvari koju smo, da kažem, uvek radili, bila nam je ideja da to uradimo na taj način, jeste da nemaš samo šablon, nego imaš i prateći tekst u kome se objašnjavaju specifičnosti, pojedinosti, varijacije koje su moguće, šta je dozvoljeno, šta, na koji način je moguće sam šablon prilagoditi, iskorigovati, upodobiti svom konkretnom slučaju. Opet, ne može da zameni, ja razumem one koji su na početku, zato i radimo to što radimo i zato gledamo da na taj način objasnimo da ti čak mnoge situacije objašnjavaš kroz pričicu koja negde treba da ih opiše. Pa sad ta pričica ne opisuje svaki slučaj, ali na osnovu te pričice možete da vidite da li vaš slučaj ima neku jasnu relaciju sa tim. Nekako mislim da je to dobro rešenje od starta i da je to put kojim treba da idemo, ali vrlo često doći ćemo u situaciju da neke specifične odnose
ne regulišemo na adekvatan način i onda imamo problem. To je ono pitanje da li ti za svaki posao treba ugovor. Pa ne treba ti, osim kada ti zatreba. To je problem sa bilo kojom vrstom osiguranja. I jedna od stvari koje se često, recimo, dešavaju, to je greška koju sam ja pravio na početku pre pravu firmu, kada sam formalno osnovao to pre 19 godina. Je bila situacija da ja dolazim kod advokata jer hoću da mi se urade neki šabloni, da ih ja imam za sebe. U tom trenutku, ne znam, za oglašavanje na internetu, što niko nije znao da stavi u ugovor, za izradu web sajtova, što opet vrlo retko je ko zna da stavi u ugovor. I ja mu dođem i kažem mu, evo meni treba to, pa sad ti vidi, napravi ti to da bude dobro. A on mi kaže, ne razumeš, ne funkcioniše ovo tako. Ti meni treba sve da objasniš, onda ja treba da nađem način da pravničkim jezikom uobličim taj odnos koji ti hoćeš da ostvariš, da dobiješ cilj koji treba. Ali ti meni treba da kažeš kako to treba da funkcioniš, neću ja tebi da diktiram kako će da funkcioniše tvoj posao. I onda kad čitaš tako neki ugovor, a recimo s korporacijama, to baš karakteristično, to ima neka beskonačna količina nekih stavova i članova koji ne služe ničemu i ne odnosi se na naš slučaj, ali neko je nekad napisao lep ugovor, onda su oni dodavali, niko nikad ništa nije izbacio i sad gledaš i skoro smo nešto analizirali jedan ugovor, kao bratu 40% sadržaja ugovora može se izbaci jer se uopšte ne odnosi na naš slučaj. Ali, kao što znaju ljudi iz korporacije, kad nešto uđe u pravnu službu, to je to. Gotovo, tad nastaje haos. Da. Ti si nam tu interesantna i baš zbog tog iskustva koje se prošla u ovoj godini, a to je, osnivanje preduzetnika, nije baš neka sad, ne znam kakva mudrost, ali, da kažem, taj proces u tvom slučaju podrazumevao i neke dodatne stvari i ti si gledala da ostvariš pravo na subvenciju i sve ostalo i baš bih volao da zbog toga ispričaš kako je to u tvom slučaju izgledalo, ceo proces, koliko je trajao, šta je podrazumevao. Da, apropo subvenciji, mogu da kažem da sam ja stvarno, misli se na subvenciju Nacionalne službe za zapošljavanje, dobila bez ikakve veze i napisala sam biznis plan koji je bio dobar, pritom da su bile marketing usluge, obično kao prolaze bolji proizvodnja, međutim nije, baš se gleda tamo po nekim bodovima, vi imate kako se šta ocenjuje, prosto dajete odgovore onako kako su vam naložili, što detaljnije, dobit ćete više bodova i ja sam to dobila, tako da sam imala neki pritisak da u tom nekom roku koji su mi oni ostavili, registrujem svoju firmu. I sada što se APR-a tiče, to je stvarno, baš onako kao što kažu, 3 do 5 dana, baš je jednostavno. Možete otići, ne znam, na šalter APR-a i tamo podneti prijavu za registraciju, a možete i kao ja, ako sam uspela, ja svako će uspeti, da se registrujete online. Stvarno je toliko intuitivno, imate nekoliko uputstava, ako baš hoćete da ih pročitate, možete, ali prosto vodi vas taj proces. Ono što je važno, nekoliko stvari koje su priprema za tu recimo, online prijavu, ne treba da platite taksu, zato što ćete platiti karticom, tamo prosto tako ide. Onda bilo bi dobro da pre nego što uđete u proces, mislim ta prijava traje možda 5-10 minuta ako vi znate šta sve treba da popunite. Naprimer, pre nego što registrujete firmu, trebalo bi da odaberete šifru delatnosti. Imate tamo šifarnik na internetu, nije to problem da se nađe, ali može nekome biti problem da nađe tačno ono što najviše odgovara onoj delatnosti koju on želi da obavlja kao primarnu. Onda potrebno je da se sa knjigovođom ili advokatom, ali bolje sa knjigovođom, posavetujete o očekivanjima. Prosto važno je kako ćete poslovati, s kakvim klijentima, kako će to izgledati, kakve prilive očekujete i tako dalje. Zato što od toga zavisi da li ćete se registrovati kao preduzetnik ili kao deo prvo pravnu formu da izaberete. Ako se registrujete kao preduzetnik, isto ono što ćete u tom trenutku prijave na APR-u morati da uradite, a to je da izaberete da li ćete biti knjigaš ili paušalac i ne možete da menjate. To je prosto šta odaberete do nekog roka, ne znam, nekoliko puta godišnje ili jednom godišnje. Možete da promenite tu formu
bez nekih velikih posledica, ali to što kliknete, to će biti i prosto da ne biste došli u situaciju da pogrešite pa da morate da obrišete svoju radnju pa da birate drugu temu. Znači, to bilo bi dobro da se pripremite. I treća stvar koja može da se desi, ja ne znam, mislim da ako odete na šalter i dođete sa nekim svojim nazivom svoje buduće firme i ako izaberete neku reč koja je mnogo česta i u toj nekoj vašoj delatnosti, a ljudi prosto u svojim nišama biraju stalno neke iste, onda će vam ili onaj radnik dodati nešto prom, com, solution, svi to imaju, zato što oni to dodaju da bi kao prošlo. Ili ćete sami popuniti nešto i onda će vam tek registrator odbiti zato što je previše slično kao nešto što već postoji. Tako da, isto pre nego što uđete u proces prijave, možete da lepo proverite nazive tog nekog vašeg budućeg preduzeća, da tako kažem, firme, i da se pripremite za to. Mislim da je to i, kao što sam rekla, to traje 10 minuta, posle 3 do 5 dana dobijete rešenje. Ako ste sve uradili dobro, biće vam odobreno. U poreskoj se sve samo uradi, po službenoj dužnosti APR šalje, tako da dobijete i poresko rešenje. Gnjavaža može da se desi, i meni se dogodila, sa bankom. Ja sam čula da u jednoj banci to može da se obavi za 1 dan, ali prosto ova banka koju sam ja otišla onako po inerciji, zato što mi je tamo i privatni račun, trajalo je beskonačno, a opet je to bilo po njihovom nekom, po njihovoj evidenciji pre svih rokova. Tako da, naročito ako imate tako neki pritisak da klijent mora da vam nešto uplati, da morate, prosto vam gori da dobijete taj priliv, da se malo raspitate po bankama kako to ide. Ivan misli da kod svih traje jako dugo, ali eto, možda se malo razlikuje, možda možete malo da ubrzati. Ja trenutno imam situaciju jer nije mi bilo dovoljno onih 5 osnovno, ne 6 za nešto što kolege rade. Ja ću uslužno tu pomagati kao formalno direktor koji pegla neke stvari administrativno i još nešto. Firma je osnovana pre 2,5 meseca i dalje nema funkcionalan račun u banci i dalje firma kao firma ne funkcioniše jer joj je nedavno oduzet PIP. Zašto je oduzet PIP? Zato što jedan od dvojice osnivača navodno ima poreski dug. Čovjek je u poreskoj upravi u svom gradu dobio papir na kome piše da nema poreski dug, jer nema poreski dug, ali negde piše da ima. I oni su mu rekli da to će sigurno da se reši, ali bar još 1 mesec i po dana da sačeka. Taj biznis ne može da sačeka mesec i po dana, odnosno može, ali to drastično komplikuje niz stvari koje se tu dešavaju i onda je predlog ljudi u poreskoj upravi bio da on prenese svoje udele na drugog partnera i da ostane jedan vlasnik koji je čist, pa kad se ovo reši da se upišu novi vlasnici, odnosno ostali vlasnici i sve ostalo. I to je nažalost nešto što može da se desi, skoro svaka takva situacija može da se reši, jer ako je vremenski osetljivo, može da bude veliki problem. Dešava se i to da, recimo, konkretno da je sve bilo savršeno, nama bi to u najvećoj banci u Srbiji, koju smo odabrali protiv moje volje, prosto činjenicom da su tu uplatili osnivački udele, koji ne mogu da se prenesu u drugu banku, da bi tamo to trajalo, gledao sam kad je otvoren po njihovom sistemu, kad je otvoren račun, 26. dan od trenutka kad sam ja donao papir. Činjenica, ono što je Milica rekla, APR zaista od svih državnih institucija verovatno najpouzdanije, najažurnije radi svoj posao zaista dobro. Što se tiče imena firme, ovdje non stop stiže nešto. Što se tiče imena firme, razlika mora da bude 3 slova u odnosu na neko postojeće ime. Tako da se vrlo često to, ako ništa drugo, doda plus, ali slovima plus, i onda to dovoljno. Ono što je opcija, ako niste sigurni,
možete da pošaljete rezervaciju za ime, mislim da je taksa 1000 dinara ili 1200, tako nešto. Znači, to vas ne obavezuje da registrujete kasnije tu firmu, pošaljete rezervaciju za ime i ako rezervacija prođe, to ime će funkcionisati. I to je možda, ja sam to nekoliko puta radio za neki biznis, to je možda dobra praksa kada ulazite u nešto i ne treba vam još uvek firma, jer ćete raditi x meseci dok ne dođete do toga da vam treba firma, ali želite da se obezbedite, platite rezervaciju i imate mogućnost da kada dođe vreme, ako rezervacija prođe, to ime registrujete. Mislim da, ne mogu da tvrdim, pošto se nikad nije desilo da ne prođe, ali mislim da ako ne prođe, tu uplaćenu taksu možete da iskoristite za sledeći pokušaj. Pa ono. Ali stvarno, mislim, ljudi su okej. Imaju problem lokacijski što, mislim, kad si u Beogradu u Brankovoj ulici, to znači da nikad niko ne može da dođe usput tu, nego ideš ciljano i onda se parkiraš ko zna gde i penješ se, silaziš, luduješ, ali rade svoj posao i zapravo odgovaraju na mailove, odgovaraju na upite telefonom kada je nešto što je bitno i u principu elektronski sistem funkcioniše. Nije idealno, ali možemo da kažemo da funkcioniše. Samo nešto nadovežem. Apropo Milica što je rekla, znači povodom dobijenja subvencije, jako je bitno kad popunite sve to. Svako će imati obaveznu obuku u nacionalnoj službi, koja je o njihovom trošku besplatna je, i jako je bitno za rangiranje, jako je bitno da što pre predate taj biznis plan. Znači, oni to gledaju, ako imamo isti, ja sam prošao to, ja sam dobio subvenciju, ako imamo isti broj bodova, ako ste vi predali dan pre mene, vi dobijate subvenciju. Dobro, to je... Niste pročitali sitna slova, znači ima, jako je bitno za nekog. A što se tiče otvaranja računa, neću reklamiram banku, ali imate banaka, možete pogledati online, sve u roku jednog dana. I imate godinu dana besplatnog, što je za preduzetnika koji počinje jako bitno. Ako vam ne odgovarali nakon godinu dana, zatvorite račun, pređite u povoljniju banku i... Mislim, svakako, ja nekako verujem da to, ljudi treba da znaju tačno šta im treba i da planiraju to, jer meni makar je u životu bio cilj da u banku odem jednom i nikad više da ih ne vidim. Jer ne volim da čekam u redovima, jeste, imam telefon, mogu da mi gricu, ali... Ja sam što preuzem karticu, ja sam obavio... Ali gledam da izbegnem koliko god mogu, što znači da u startu onda nije loše da znate da li vam treba e-banking, mobilni banking, račun ovaj, račun onaj, devizni jedan, devizni drugi, sve što je potrebno da bi na neki način to mogli da iskoristite što bolje. Ajmo dalje. Dakle. Da, i procedura je trajala 20 minuta za otvaranje. Svaka ti čast. Ja i dalje imam traume. Nije do mene, do banke je. Samo napomena, rezervaciju u APR-u važi 30 dana. Aha, nije neograničena, jel? Nije neograničena. Za ime? Da. Hvala. Mislim, u mom slučaju je bilo dovoljno, ali... Dobro, pa većini je dovoljno. Možda i može da se obnovi. Osim ako ne otvarate firmu, gde vam je potrebna dozvola Narodne banke Srbije, pa procedura otvaranja i dobijanja dozvole traje u super roku 6 meseci. Hvala. Pitanje koje smo dosta dobili u samoj prijavi, mislim da je interesantno da svako kaže neki svoj ugao, ali pre svega ti, pošto si najsvežija u ovoj celoj priči, a to je kako do prvog klijenta. Najteže pitanje. Pa, pretpostavljam da je do prvog klijenta teže doći nego do svih klijenata posle, zajedno. To je subjektivni osjećaj, zato što vi na početku, naročito ako ulazite u nešto novo što niste do sada radili, vi jedva čekate da pokažete, da isprobate, da vidite u praksi kako izgleda to što vi hoćete da radite. A nekako baš iz vas se tada najviše vidi neiskustvo, nedostatak samopouzdanja i prosto oseti se to. Moja dobra, mislim da je korisna preporuka da kažem da je kad nešto počinjete važno da nađete nekog jednog prvog, makar i besplatnog klijenta, plaćenog odlično, to bi bilo super, ali kad kažem besplatni klijent, na šta mislim? Ne verujem u besplatni rad, ali verujem da je korisno pronaći nekoga kome ćete besplatno pokazati šta umete da radite
I sada, dobro bi bilo da to bude promišljeni i kvalifikovani klijent u smislu. To je neko za koga ćete raditi neki mali projekat, a onda će vas on, ako ste dobri, i angažovati za veći. Ili je to neka velika platforma gde ćete dobiti pažnju te platforme, pa će vas neko zapaziti. Ili je to neko ko ima mnogo kontakata, prosto kao osoba ili firma koja sarađuje sa ima mnogo saradnika, neku široku mrežu koja je vama interesantna, pa i to može da bude preporuka, tako da stvarno verujem u to da je potrebno da se na nečemu realno oprobate, na kraju krajeva dobit ćete neko samopouzdanje, dobit ćete i neki realan i onako baš objektivan uvid koliko ste u nečemu dobri, kako vam ide, u čemu niste dobri, šta su vaše slabosti, šta su vaše snage, da tako kažem. To bi bila prva stvar, a druga stvar, mnogo kompetentnija osoba za to je Strahinja, društvene mreže, one su prosto jedna besplatna, uslovno rečeno, platforma koju svako može da proba. Ja ne bih ulazila u to za koga je koja mreža dobra, ja sam imala svoje promašaje, nije ni važno gde ćete biti, nego šta ćete tamo raditi. Moj najveći problem je bio kada je trebalo da pokazujem svoj rad pre nego što me neko angažuje, to je da mi se činilo da su svi drugi imaju klijente, imaju case studije, imaju studije slučaja, imaju iskustvo, da svi imaju o čemu da pričaju, samo ja nemam o čemu da pričam i prosto osjećala sam se nekako lažno, kao neka lažljivica, kao neki imposter, kao neko ko upada na neki teren, a nije kompetentan za to. Ako nemate svoje studije slučaja, pričajte o tuđim. Prosto možete da ukazujete ili na greške, ili na mane, ili na neka zapažanja koje imate. Tako da u svakom slučaju društvene mreže jesu ogromna platforma. Ja sam imala mnogo sreće da je naša mreža moj prvi klijent, ali koji mi je otvorio mnoga vrata za ostale klijente, ali mi je pre samih konekcija sa drugim klijentima doneo samopouzdanje. Videla sam da sam tu dobra, da se ljudima sviđa to što tu radim i prosto sam nekako sa tim samopouzdanjem mogla da izađem iz neke zone komfora koja je zapravo užasna, jer u toj zoni komfora ste vi sami i nemate kome da pružite uslugu. Tako da društvene mreže i jedan dobar klijent nije... Bio je viralan onaj klip kada ona žena kaže da radite godinu dana besplatno, ne podržavam, ali da neki projekat za nekoga nešto uradite, da prosto zatražite priliku, dobijete priliku i iskoristite. To je sada. Mislim da je recimo konkretan slučaj sa našom mrežom i tvojim angažovanjem bio jako dobar fit za sam početak, pre svega zato što ti znaš to što treba da pišeš. To nije varijanta sad ću ja da budem kreativna. Ok, bit ćeš ti kreativna, ali u okviru oblasti koju jako dobro poznaješ. Naravno, kada se baviš kreativnim pisanjem, tvoj zadatak je da istražiš šta god treba da pišeš, pa ćeš saznati gomilu čudnih stvari o raznim nekim oblastima, jer treba da ih približiš nekome drugom. Ali je dobro ako počinješ iz nečega u čemu se osjećaš komfortno, jer ćeš ti biti sigurniji. To ne znači da znaš kojim tonom treba da se obratiš, da li će to da ljude pogodi i tako dalje, ali u konkretnom slučaju to je moj problem, jer ja sam urednik. Ja treba da kažem da li mislim da to ima smisla ili ne. A što se tiče onoga što si rekla da ljudi mnogo pričaju o tome koliko imaju posla, klijenata, para i svega ostalog, što bi rekli naši drugari iz njuza, lik laže. Ne biste verovali koliko ljudi lažu. Ja, nažalost, poznajem previše ljudi i znam ih previše dugo. I onda znam da, baš sa Miricom sam par puta pričao o tome, ja imam tu teoriju da postoji jedan krug ljudi, neću imenovati nikog, nije ni važno, ali svako od vas će prepoznati nekog u svom okruženju i možda neki kružok u svom okruženju, da ima tako 5-6 ljudi koji samo pričaju o tome, ima istih 100 eura koji ovako kruže. Znači, i kao, to je rešenje svih problema, ali znaš, matori, nosi se brza šulja, nosi se dobra čuka i kao to sve je super i sipa se gorivo za 1000 dinara. Mislim, uopšte ne želim da pridam neki preterani značaj bogatstvu ili da umanjim to
što neki ljudi prolaze kroz teške trenutke na putu ka nečemu što je dobro, jer kod nas će vam često ljudi reći da kad je teško možda ne radite nešto kako treba. I možda je to tako. Ali isto tako, vrlo retko će vam neko reći da zapravo kad je teško, da razmislite da li je to što radite, treba da bude teško. Zavisi šta vam je cilj. Što bi rekao moj dragi prijatelj, uzor, mentor i sve ostalo, olimpijski šampion Vladimir Grgić, niko nije postao olimpijski šampion tako što je bio umeren. Ćaloviću, je se sećaš ti kako je bilo s prvim klijentom? Sećam se. Ja samo zamolim za jednu vodu, ako mogu da dobijem. Ako ima čuje. Znaš šta? Važi. Ja ću da probam. Što se tiče... Možemo da se pomeriš nazad da se vidi Milica na Te što i da odigraš i poslije ćemo da zapevamo. Nisam ja zapevao. Ne, meni je žena rekla se pomerim od Milice, ja se pomerim od Milice. U svakom slučaju, sa prvim klijentom, pa kao i većina prvih stvari u životu, treba upornost. I ne bude baš kako treba, ali posle bude. Tako da, ja moram da kažem da sam ja imao dosta sreće, zato što, ne sponzoriš me ova voda pa ću da spustim. Ja moram da kažem da sam imao dosta sreće, zato što sam ja upravo uradio ovo što si ti malo prepomenuo. I kad mi pitao kako si ti krenuo, zašto sport, zašto ovo, zašto ono, ja kažem pa tu sam se osjećao komodno. Ok, ceo život pratim sport, u doba teleteksta ja se probudim ujutru, upišem koliko je Peđa Stojaković dao poena i onda mu vadim prosek jer nema interneta, je li tako, ili ne mogu da zauzmem mrežu. Onda sam to preneo na internet. Znači, to sam počeo da radim zašto mi je to bilo komotno i onda se to nastavilo. A kada mi je komotno, onda možda se nadoveže na ovo poslednje što si rekao, da li radimo nešto baš teško ili nam to ide sa lakoćom. Konkretno, evo ja mogu da navedem primer, ja sam na kraju završio da se bavim samo društvenim mrežama, ali to nije bio početak. Početci su bili razni, da ne pričam koje sam sve poslove radio, jer to nije danas tema, ali recimo mi smo 2012. napravili sportski sajt koji je imao 1 milion poseta mesečno i koji je imao nas 5 koji radimo po ceo dan, gde sam ja bio neki urednik i nazovemo to kako god, gde sam padao u nesvest bukvalno na kraju dana svaki put, jer portali rade od 8 ujutro do 11-12 uveče. I mi smo od toga prihodovali za godinu dana koliko smo radili ukupno oko 200 evra. Jednu reklamu smo imali od jedne turističke agencije, njima hvala. Ali i to je to. I onda, što se tiče tog prvog klijenta, opet kažem, ja sam imao sreće da se ljudi meni jave, posebno iz te sportske industrije, da kažu, ti vodiš mreže, ti pišeš sport, ajde ti nama to da radiš. I onda su se nadovezivali, onda sam završio u nišama za koje nisam mogu ni da pretpostavim ikada da ću da završim u njima, ali ja bih se, ovo što je Milica i rekla, ja se apsolutno slažem da ta priča o besplatnom radu, posebno s ovim novim generacijama, ne može i ne treba da prođe, ali ako vam je cilj, to je u slučaju da vi radite samo za drugog. Znači, nije cilj da vi idete i da nosite u APR papire i da ih vraćate, nećete naučiti ništa. Ali, ako radite neki projekat besplatno, sa ciljem da to znanje ostane vama, a skoro sam pročitao jednu dobru rečenicu, neko je na LinkedInu, zamislite, napisao nešto pametno, a nisam ja, a to je da sve te edukacije na koje vas šalje firma ostaju vama, i to je tačno. Isto tako kad radite za nekog neki projekat, to može mnogo da vam znači, tako da ja sam apsolutno, pošto sam ja krenuo iz te niše vođenja klijenata manjih na društvenim mrežama, ali eto kažem sam sreće brže pređemo na neke veće, ja sam za to da nekom nešto radite besplatno u početku, ne zato da bi vas on zavoleo, ne zato da biste ispunili neke očekivanja ili nešto što su možda, ne znam, roditelji natovarili na glavu i tako dalje, već da steknete neko znanje. Tako da, do prvog klijenta uz upornost, uz sigurne greške, znači sigurno ćete imati 1 milion grešaka, svi grešimo stalno, mislim, ne volim da odem u taj motivacijni deo priče, ali mislim da slobodno, a na kraju krajeva ako ste početnik, greške su i dozvoljene, što bi rekla moja ćerka, kad pogreši pola stvari u malcu genijalcu, kaže pa mi sad vežbamo, ja i treba da grešim. Tako da isto to važi kad ste početnik, znači ako vas neko angažuje i to ako vas neko angažuje za 0 dinara
Pa ne treba baš da im uništite biznis, ali imate pravo na skoro pa neograničen broj grešaka. Tako da to je moj stav. Sad, da li je, ne bih se složio samo da je podjednako teško doći do prvog klijenta kao i do svih ostalih zajedno. Mislim da svaka faza karijere ima svoje poteškoće. Super je faza kada vi možete nekog da odbijete, kada ne morate više sve da prihvatite, ali sve se ovo menja i opet kažem, kao što sam malo prepomenuo, platforme su se toliko izmenile za ovih 10 godina, da se mi nismo menjali, mi sad za društvene mreže radimo potpuno druge stvari odnosno ono što smo radili nekada. I ono što ja pričam posebno, često me zovu da pričam pred studentima, ja studentima stalno kažem, ja kad sam upisao faks, moj posao nije postojao. Znači ja nisam upisao faks da bih radio ovaj posao koji sada radim, tako da eto i to treba imati u vidu, dosta se to brzo menja. I za kraj ovog dela da kažem, uvijek imate onu priču koliko je sve brzo da u poslednjih godinu dana u svetu imate više patenata nego u poslednjih 10 godina, u poslednjih 10 godina više nego u poslednjih 100, u poslednjih 100 više nego u istoriji sveta. Tako da eto čisto da imate u vidu koliko se sve brzo kreće. Znači, jeste da nam to nažalost na kraju utiče na zdravlje, ali pre svega moramo da budemo brzi i uporni. Mislim, jedna od stvari koju, kažemo, ajde, nismo pomenuli eksplicitno sada, u prethodnom delu priče negde jesmo, jeste da ne otvoriš prvo firmu pa onda tražiš klijenta. Nego prvo imaš klijenta pa otvoriš firmu. Sad, okej, možda ne možeš da budeš 100% siguran, pa ajde da kažemo imaš klijenta u potencijalu, nešto što je izvesno, nemaš sad neke... Nisi sanjar koji se zanosi i misli da će sve da bude super, nego krećeš od pretpostavke, postoji realna šansa da neće biti sve idealno, ali eto, to pije vodu, kreneš sa nečim i kreneš polako i možda kreneš paralelno sa nekim poslom koji već radiš, da, teško je, okej, ali to je prelazna faza. Da, ja se izvinjam, to je pitanje koje često mene pitaju. Ljudi rade negde 8 sati i onda počnu da rade sa strane, recimo društvene mreže, da kažem, za klijente samostalno. I jedno od najčešćih pitanja, pored tog prvog klijenta, je kada da dam otkaz. Ja sad kažem, ok, ja stvarno ni svoji deci neću da pričam da daju ili da ne daju otkaz, ali kod mene je to bilo u trenutku kada ovaj drugi prihod pređe ovaj prvi. To svima pričam, da otprilike i onda ovaj može da nastavi da raste brzinom većom nego kojom bi rasla ta recimo plata. Ili pređe neki iznos sa kojim si ti zadovoljan. Apsolutno, da. Dosta često se recimo dešava, ja sam to shvatio prethodnih 10 godina i pre ovog projekta, da ljudi koji imaju vrlo uspešne profesionalne karijere, korporativne karijere, jednostavno u nekom trenutku žele da počnu nešto svoje. I sad, oni često imaju jako puno znanja, jako puno kontakata, imaju i neku vrstu možda kapitala koji su ostavili sa strane, ali kreću od jako iskrivljene percepcije realnosti u smislu kad treba nešto da se uradi, pravnički, oni pošalju pravnoj službi. Sad nema pravne službe. Kad treba nešto da se odnese negde, oni daju kuriru, sad nema kuriru. Nema ničega, znači ti si sam ili ako nisi, svakog tog čoveka koji će verovatno 90% vremena da pleji jer nema dovoljno posla za njega, ti plaćaš svakog meseca. Pa sad na tebi da napraviš kalkulaciju šta i kako. Ali suština negde jeste, i ja sam recimo kada bi me pitali tako nešto, jer to se obično dešavalo u različitim nekim životnim fazama ljudi. Najčešći primjer su zapravo ljudi koji su korporativno dostigli jedan jako visok nivo, a deca su im dovoljno porasla da više ne moraju da se bave njima na dnevnom nivou satima i satima. Znači, klinci imaju 15-16 godina, ne zanima ih više ni mama ni tata. I oni sad žele da ostvare nešto što su napravili ranije, žele da promene dinamiku svog života, više im verovatno ne treba ni toliko novca, mada koliko se ja razumem u to, a nemam decu, kad imaju 15-16 godina treba više novca, ali dobro, ne bitno. I onda žele da naprave taj iskorak. I onda u tom slučaju, to su ljudi koji imaju, ne znam, 4-5 hiljada eura platu, pa neće oni baš kroz consulting ili šta god da žele da rade prvog meseca doći do toga. Ali treba da krenu od nečega što je njima okej. Šta ti je, koliko ti treba. Mislim, mi često kad neko pita koliko košta, kažemo koliko nam treba, a ne koliko košta. Tako i ovde, koliko ti treba. Jel ti okej da, trenutak kada ulaziš u to bude da ti imaš svojih 1.500 eura? Jeste. To znači da treba zaradiš 2.500. Kako? Lepo. Da bi isplatio sebi platu od 1.500 eura, treba da radiš 2.500.
A ako hoćeš i sve nešto usput da ispoštuješ, možda i više. Aha, pa šta mi je druga opcija? Pa druga opcija ti je, ne znam, možda da kreneš kao paušalac, pa će taj trošak možda biti manji, ali nisi zaradio 1.500 eura i imaš 1.500 eura, to ne postoji. Ljudi vrlo često, mislim, imao sam jednu situaciju, ja sam čak pre jedno 18 godina napisao neki kritički tekst o radnicima, sam završio na naslovnoj strani Kurira, bilo baš onako dobro zezanje na 2-3 dana. I jedna od stvari koja me ponukala da to uradim jeste neki tekst na koji sam se ja naslonio, odnosno reflektovao na njega, ali priča od par dana pre toga kad mi je čovek objasnio da je on svojoj firmi u kojoj radi, da je on zaradio ovog meseca 1.500 eura, a da on ima samo 900 eura platu. I ja sam ga pogledao, nasmijao se i rekao, pa oni su tu u minusu na tebi. Kako to misliš? Lepo, brate, oni su u minusu na tebi. Smo sračunali i shvatili da on firmu košta preko 2000 eura i su oni u minusu. On nezadovoljan zato što ne razume ništa. Ne razume koliko košta svaki od elemenata njegove zarade, koliko košta overhead koji on ima u firmi, taj telefon, taj laptop, to radno mesto, taj službeni auto ili, ok, nije možda službeni auto bio, ali tu postoji niz nekih stvari koje kad se saberu, firma ozbiljno kalira na tebi svakog meseca. I to je tako. I to je tako i to je nešto što je problem kada ti gledaš sa strane i ne razumeš kako to funkcioniše. Znaš, prosto isto tako, ne znam, ljudi često kod nas prave dramu oko toga i to jeste ne siva zona, to je crna zona, ali svi smo svesni toga da to tako funkcioniše. Gde ti imaš situaciju da je neko prijavljen na minimalac da razliku dobije u kešu. Pre mnogo godina ja sam svoje tadašnje zaposlene pitao šta žele. I niko nije rekao da žele da bude prijavljen na pun iznos. Ok, u tom trenutku nikome nisu trebali krediti i tako dalje i sve ostalo. Jedna osoba me je pitala kao, a šta bi ti, rekao, nebitno, ja hoću da vidim, da pokušam vama da izađem u susret i tako dalje. I onda su oni konstatovali, pa dobro, kao možda ova varijanta minimalaca, ovo u kešu, to je tebi lakše. Šta mi je lakše, ja sam ti rekao koliko ima bruto para, meni je lakše da uvezem XML i naloge i kliknem i sve se desi. Meni je cimanje da uradim ovo, ali ja hoću da se iscimam zbog tebe. Verujem da to nije motiv većine poslodavaca koji to rade tako, da se razumijem. Bilo nekad davno, bili mladi, svašta nešto se radilo, zastaralo među vremenu. Ali ima situacije u kojima je to motiv, jer ljudima to pravi razliku, a svesni smo svi toga da penziju doživjeti nećemo. Mislim, bar mi ovde u prostoriji, možda neko i hoće. Tako da, to bi bilo nešto u ovom formalnom delu koji sam ja spremio, ideja je da odgovaramo na vaša pitanja. Pa, je li ima nekih pitanja? Slobodno, neće? Slobodno. Tako da probam da strahnem pitanje. Sada kada si već toliko iskusan u svom poslu, da li i kada si poslednji put, recimo, plaćao sebi neku edukaciju? Da li misliš da ima potrebe za time ili misliš da više nema potrebe za takve stvari? Sad posle toliko vremena. Pa ovako, što se edukacije tiče, ja imam svoj kurs i onda sam dosta istraživao o tome kako se ljudi ponašaju, kako kupuju kurseve. I onda sam došao recimo do detalja da one jeftine kurseve koji na Udemiju koštaju, ne znam, 10-12 evra, 80% ljudi nikad ne pogleda ni minut. I onda mi je to bilo fascinantno. Onda sam ja, kad sam hteo da ovladam TikTokom pre 2-3 godine, kupio neki TikTok kurs koji nije klasičan kurs, nego je to kao kontinuirana edukacija koja košta $15-20 mesečno. I onda sam ja to plaćao na 6 meseci, nikad ni sekund nisam ušao tu i onda sam shvatio zašto je ova statistika tačna. To je bila poslednja edukacija koju sam uplatio da nisam gledao, a inače, pošto je jedan od mojih kurseva deo Masterboxa, poslednje stvari koje sam gledao sam tamo, neke stvari koje ja slabije poznajem, ne bih sad mogao tačno da ih nabrojim sve, ali 4-5 kurseva sam pogledao, pre svega copywriting i nešto oko Google oglašavanja, to su neke stvari koje su mi bile interesantne, tako da je to poslednje što sam gledao. A sad, pošto imam neke druge, da kažem, tendencije i namere, u poslednje vreme aktivno istražujem da
koje kurseve bih kupio koji se tiču nekog scenarističkog dela edukacije tog tipa. Poskidao sam neke besplatne stvari, to sam pogledao, oslušao, pročitao, pošto je, razne su forme od PDF-a pa do nekih video predavanja, ali plan mi je da kupim nešto što je malo kvalitetnije, sad da će biti onaj masterclass ili kako se zove, vidjet ću već, ali uglavnom nešto što se tiče scenarija, to planiram sad kad u januaru, Bože zdravlje, budemo nekoliko slobodnih dana. Tako da, volim ja da čujem druge stvari i da jednostavno se edukujem, jer stvarno mislim da neke stvari nemam blage veze, a potrebno su. Dobro, i da dodam još pod pitanje. U principu sad... Možeš samo glasnije da te svi čuju. Da dodam još jedno pod pitanje, znači, u principu to što si sad rekao su sve neke tehničke stvari koje su tebi potrebne ili u koje želiš nove da uđeš. A da li ulažeš u edukaciju ne tehničke stvari, znači nešto što svako može da uloži bez obzira čime se bavi? Da, planiram da i to već neko vreme tražim, ali nisam imao zaista vremena, posebno ne ove godine. Interesuju me kursevi, odnosno edukacije koje se tiču javnog nastupa. To je nešto, to ne spada u taj tehnički. Ne, to je baš što spada. I sad mogu da kažeš i ko je to neki kurs, znaš neki kursevi koji bi možda i preporučio drugime, da li si prolazio do sad nešto? Pa nisam, znam da recimo Ivan Tomić, glumac kojeg vidite sad dosta po TV-u, on je Kragujevčanin, znam da on drži te kurseve, ali on nažalost živi u Beogradu, tako da sam malo ograničen što živim ovde, jer bih hteo da idem na takve stvari koje su uživo. To je nešto bih volao, ali za sad ne uspevam, jer jednostavno nema vremena. Za Božić masterclass bude 2 za 1, da se dogovorim. Ja sam ga kupio pre par godina i idealan termin da ga kupiš jeste katolički Božić, zato što u prvih 10 dana januara smo lignje i ono kao izgori televizor. Ono što je meni bilo super interesantno, bilo je raznih pristupa koje su recimo koristili na masterclassu, sve snimljeno fantastično, sve je izmontirano fantastično. Ali zapravo većina kurseva nisu kursevi, nego su dobre dokumentaracije, koji su beskrajno zanimljivi za slušanje, ali ti iz toga u principu ne naučiš ništa. Ima slučajeva i da to nije tako, ima slučajeva da je to vrlo konkretno nešto što priuči, ali recimo konkretno i ja sam pogledao i, ne znam, Malcolma Gladwella i Nila Gaimana za pisanje i to i da, bilo je super zanimljivo čuti, kao dobar podcast, od recimo 8 sati, čuti svašta nešto, ali osim ako nisi Malcolm Gladwell, pa dolaziš u situacije u kojima je, ne moraš možda mnogo nešto da iskoristiš, ali interesantno svako. Još neko? Mislim da vezano otvoriti firmu, mislim kad otvoriti firmu, možda nije loša ideja da nađete agenciju ili firmu koja to radi, da preko nje radite, ajde kažemo, u nekoj sivoj zoni za svaki svoj projekt idete preko nje. Oni obično uzimaju neki 5 do 10%, ajde kažemo da paušalna preduzetnička radnja košta 30.000 dinara na mesečnom nivou. Znači, ako vi prihodujete 250.000 dinara mesečno, 10% je 25.000, znači tu ste, a niste, na 300.000 vi ste okej da se isplati da možda čak i na manje, da otvorite svoju firmu. Naravno, tu postoji sad onaj moment što neko može da kaže, ali ako je to konkurencija, ali mogu da preuzmu tog klijenta, nije baš ni profesionalno, ali da, može da se posluži. Ono što postoji takođe jeste da već nekoliko godina imamo tu priču da i kao freelancer neke stvari možete da radite do određenih iznosa, neoporezivo, neke cifre pa nadalje relativno jednostavno da sračunate i prijavite svoj porez, tako da i to je opcija. Samo mislim da prosto ne treba u te stvari ulaziti romantičarski, jer sa jedne strane, mislim, mi jesmo zemlja u kojoj je teško. Znači, mi nismo zemlja izobilja gde je sve super. Sve je super u demo verziji. Ali onog trenutka kad platiš kartu, onda hoće da bude malo nakon. Ni u zemljama u kojima je blagostanje u tom smislu ljudima se ne preporučuje da ulaze u lupu u neke stvari, ali u nekoj Americi ili u nekoj Švajcarskoj je verovatno 5.000 eura kojima ćete testirati neku ideju nije nešto što ne možeš sebi da priuštiš ako si celo leto radio kao student 2%.
Ovde kad biste mogli kao student da vam ostane 5 soba na kraju leta, niko ne bi prešao na neki realan posao, tako da jeste u tom smislu odgovornost nešto veća jer je vrednost novca veća, a troškovi su za mnoge stvari, nažalost, prilično slični. Mi smo često govorili ljudima godinama unazad, dobro, testirajte online svoju ideju, stavite neki budžet na Facebook, vidite da li to radi. To više nije 100 €. Više sa 100 € ne možeš da testiraš ništa. Zanima ga jedno pitanje, ovo kao mlađa osoba, ili 22 godine student sam. Svaka čast za brat. Zanima me samo pitanje, šta je onda rešenje za to? Otići u inostranstvo ili ostati ovde da se borimo sa vetrenjačima? Ne znam, ja sam previše mator da ti dam odgovor na to pitanje, jer da sam bio... Mislim da je to baš dobra pozicija, iz te pozicije odgovoriš. Mogu ja da me odgovorim kao neko koji je prošao taj put. Možda svako. Ja moj savjet da odiš u inostranstvo, ako ne, pozitivno. Ako nisi u nekom procesu studija. Moj savjet za svaku mladu osobu, ako može da ode na brod, prošlo će da doživi vanserijsko iskustvo, obiće ceo svet, nebitna je zarada. Ja moram odmah da presjećam da sam bio u Americi sa 4 meseca i radio na Working Travel programu. I uglavnom, potpisujem to što si ti sad rekao, iz te perspektive, kad bi u Srbiji ti mogo da radiš, recimo mesečno zarađuješ 3-4 hiljade €, od toga ne bi niko otišao u našu Ameriku, potpisujem. Ne niko, ali većina ljudi. Razlika u Americi je samo neki drugi niši mogu da postanu popularni. Ja sam radio u Americi poslove sa smerama od 16 i 18 sati, bez slobodnog dana. Znači, sad zamislite 3 meseca radite 16 sati, svaki dan. To je 4 sata spavanja, nije to 8 sati spavanja. Ali ako želiš da dođeš, da imaš neki kapital koji ode, a na primjer u Srbiji sam zarađivao možda 5.000 € godišnje. Znači, to hoću ti kažem da izvinite. Da se vratim samo na tebe, znači šta je... Mala žrtva, znači to ti je mala žrtva nekoliko meseci, ako želiš da stvoriš neki inicijalni kapital za osnivanje, ako imaš ideju da pokreneš posao u Srbiji. Znači, ja ne mislim da ti ideš u Ameriku i da tamo budeš rob. Znači, odeš 2-3 meseca, taj work and travel ili nešto. Brod sam naveo više kao iskustvo, tu nije neka zarada. Ali, doneseš keš koji možeš da investiraš. Ne da doneseš keš i da ideš da pokažeš drugarima koliko se Jedna od stvari o kojoj se često priča to je da ne postoji tržište kapitala, odnosno da ljudi ne žele da investiraju. Realnost je zapravo potpuno drugačija. Ja mislim da skoro svaka zaista dobra biznis ideja koja je potvrđena kako treba papirološki, kroz plan i sve ostalo može bez većih problema da nađe u Srbiji finansiranje. Mora malo više da se pita, mora malo bolje da se objasni, mora malo bolje da se potkrepi i da se ne krene sa varijantom, imamo super ideje da pravimo voćne sokove, ovo je plan kako ćemo da sastavimo fabriku. Mi smo najbolji nekako. Jer znam mnogo ljudi koji su sazidali tako, znam nekoliko ljudi koji su sazidali fabriku koja stoji jer proizvod apsolutno nikog nije interesovan, su sve život želim da imaju fabriku. Znaš koliko stvari ja želim da imam, koji bi koristio jednom u 7 godina. Znači, kupio sam šrafilicu u Lijepu. Šrafilica, znači, nema 2 puta mi upali. Opravdana je kupovina, jer ta 2 puta da sam morao ručno da učim, da ono šofer verovatno mi se obesio to. To je 2000 dinara. Znači, to je 2000 dinara, to je okej. Da sam napravio sebi radionicu, jer ja sam jedan od onih koji želim da ima radionicu. I ja, kad budem krenuo da gledam kurseve, ja ću nekako kao drvodelja, ne želim da imam ništa digitalno, kontakt, znači nikakav. Tu će se desiti taj problem da napraviš radionicu koju nikad ne možeš, znam par ljudi koji to imaju. Što se tiče toga, otići, ostati, ja mislim da je jako važno da sada kada je relativno liberalna situacija sa vizama i svim ostalim stvarima, mnogo više liberalna nego što je bilo pre 15 godina, da treba da odete da vidite kako je šta, da vidite kako to izgleda kad odete na pivo sa drugarima i 2 piva platite 75 €, 2 piva i čips platite 75 €. Čiše 80. Jer to prosto toliko košta. Znam dosta ljudi koji su otišli u Ameriku, koji su kolege, da kažem, iz posla, koji su jako dobro prošli, jer su zaista fantastični ljudi i trebalo im malo vremena da se prilagode, ali onda su razvalili zato što to su ljudi koji bi razvalili na mesec da mi pošalješ. Ali isto tako znam gomilu ljudi
kojoj je ovo ovde bilo iz nekog razloga odbojno, ovako, onako, koji su otišli u neke Njemačke, Švicarske, Austrije i onda se vratili posle 3 meseca, su vratili da od svojih 2.500 eura plate koji imaju tamo ostane 100 eura, a ovde su od 1.300 imali 400 eura čisto svakog meseca. Tako da, mislim da, trava je zelenija sa druge strane, samo ako nisi bio sa druge strane. Neko je odličan fit za negde drugo. Znači, imam drugara koji radi na naftnim bušotinama, 2 nedelje u Beogradu, na splavu smo, 2 nedelje negde, brate, pored Norveške, gde da mraz ne prolazi svake nove godine. Njemu to funkcioniše, njemu to funkcioniše već 15 godina. Ali ja to ne bih mogao da radim, ne bih želeo da radim nešto tako. Njemu to odgovara, pitanje šta će njemu da odgovara kada bude imao pomoć. Da, ali ja sam razvio tu teoriju tih 4 meseca realno da mnogi ljudi misle da je samo advantage biti u Americi, što je totalno pogrešno gledanje sa sve. Ja sam shvatio da ti moraš možda negdje prvo da napraviš nešto, ne u smislu biznisa, nego neko znanje, nešto moraš da imaš da ti njima ponudiš što da ih trebaš za to. Nešto, ne samo da došli u Ameriku, dajte mi posao, ne idete tako. Ostanete $300. Pa, zavisi zašto si došao. Njima i dalje treba neko ko će da očisti bazen. I nije onako glamurozno kao u filmovima. I ne dešava se ništa. Treba im dalje neko da pokuša travu. Kažem, jako sam bio spasilac, tako da je kako nije kao film. Znači, nije kao te oči. Evo, ja sam ispunio svoj dečački san i ja sam okružio rigom. Ali ovim ostavljanski, oni što su platili na prodaju. Mnogo tih poslova ima koji su dobro plaćeni zato što su užasno teški i niko ne želi da je kaže. Znači, ja znam ljude koji su ovde pravili red veličine 15.000 eura mesečno bavići se teratizacijom. Ovo je dobro. Budišeš otov svaki dan. Znači, super je zezan. Baš je super. Onda su neki drugi svi. Pa to, ali ovo je ipak malo na gas. Ganci, svako treba da izabere za sebe šta hoće. Realnost jeste da Amerika je mnogo zajebana generalizacija. Da. Znaš, ja sam u Americi proveo dosta vremena, dosta vremena za nekog koji je samo turistički bio. Bio sam zaglavljen u COVID-a 3 meseca u Teksasu, bio sam 6 puta u Teksasu, bio sam u New Yorku, bio sam u Kaliforniji više puta. Sve super. Sad sam bio pre 4-5 meseci u Kaliforniji, bilo mnogo lepo. To je taj demo lep ili... Ne. Bio sam kod otaka na gajbi, sve je bilo mnogo lepo. Ja sam kuvao, jer sam toliko ni nešto da radim. Oni su svi bili oduševljeni. Beba koja ne jede je pojela 800 grama lazanje. Ne jedem leveno meso, zašto ga je pojela? Samo lazanju krenu. Ima samo jedan problem. Sve super, život je relativno povoljan. Malo je možda skuplje neke namirnice, neke su jeftinije. Mogu bi ja da izguram sve. Moja gajba koja imam u Beogradu, ortak ima isto tako u San Francisco. Uporedivo. Rata za kredit je $7.500. Tih 7,5 ne znam gde bi našao. Ovo ostalo bi se snašao. To je ono što je problem. Taj problem nemaš u Teksasu. Ali nemaš ono što imaš u San Francisco. Gde ti je dobar dan plata 10.000. Samo sa tih 2,5 razlike, možda jedeš kebab svaki dan. Odličan. Pošto smo ubili osmicu, sve ovo nastavljamo neformalno, tu je klopa, piće, sigurno će vam biti lakše da priđete i da pričate kad vas ne snima kamera i sve ostalo. Tu smo. Hvala još jednom vama što ste bili tu, hvala vama što ste došli, počela je i Zvezda koga to zanima, tako da...